Tako da, da izjednačimo tu, taj zamor ovaj, nervni koji verovatno imate sad i vi i ja. Čeka nas na lepih 3 sata, imamo jednu neverovatno interesantan zahtjev postavljen pred nas. Ja bih trebalo za 3 sata da vam ispričam teoriju treninga koja se sluša u 15 nedelja po 5 časova plus jedan čas vežbe. Znači nekih 75 časova bi ja trebalo da vam ispričam za 3 sata. Tako da, jasno je da to neću moći da uradim, ali ja sam izabrao nešto što mislim da je možda najinteresantnije za vas i probat ću da vas animiram koliko god je to moguće. S tim što ostavljam šansu Peri da se dogovori sa fakultetom, ako budete smatrali za shodno da se još jednom ili dva put vidimo, da možda izaberete vi nešto što vas zanima iz treninga, ne znam, evo, napravit ćemo neki presek stanja, pa ćete vi od prilike vidjeti iz čega se sastoji taj prednost. Inače, teorija treninga je jedan od ključnih predmeta na fakultetu, ono, sebi treba da sublimira sve ono ključno što se nauči iz fiziologije, antropomotorike, funkcionalne anatomije, programiranja, opterećenja, sve bi to tamo na 3. ili 4. godini fakulteta trebalo da se objedini u jedan predmet koji objašnjava šta mi to u stvari radimo sa sportistom, jer u nekom najgrubljem, najširem i najopštijem smislu. I na taj način, mislim, tako to predstavljajući, mislim da je i malo tih 5 časova nedeljno, verovatno bi trebalo taj trening podeliti na nekoliko različitih kurseva u nekoliko različitih semestara, ali šta je tu je. Ja obožavam da se družim sa ljudima koji nisu direktno vezani, koji su direktno vezani sa sportom, nisu direktno vezani sa fakultetom, tako da evo, radujem se. U sledeće 3 sata ću probati da vam ispričam nešto interesantno iz teorije treninga. Ali pre toga da vam se izvinim što će biti loše predavanje, bit će loše predavanje iz nekoliko razloga. Prvo, ja nisam neki predavač, to je prvo. A drugo je što nam vreme, kratko vreme, ne dozvoljava da ja održim predavanje onako kako se inače drži. Ne znam da li znate, jedan od najboljih govornika na svijetu je bio Adolf Hitler. On je imao jedan specifičan način promocije svojih ideja, harizmatična, izuzetna osoba. Lud, ali veoma, veoma harizmatičan, ali nadprosečno inteligentan. A on je svoje sve promocije radio po jednom ustaljenom šablonu, verovatno mu je to pripremio možda i veći intelektualac od njega, da je njegov PR menadžer Gebels. Znate kako je on držao svoja predavanja, promociju svojih ideja. Prvo dođu mali mišac, izreklamiraju nacističku partiju, ideju, neku predstave, i onda se pojavi Gebels i kaže, a sada kancelar Nemačke, Adolf Hitler. Na njegovo ime nastaje histerija, što su da retko inače viđali po tim promotivnim svečanostima, i onda od tih nekoliko hiljada ljudi histerično počinje da aplaudira, vrišti, on se ne pojavi. Nema ga. Dok se potpuno ne umire, svi on se ne pojavi. I kada se potpuno umire svi, znači ono, ne čuje se muva jedna, onda on izađe za govornicu. I kako ga vide, ponovo počinje krešendo. Ponovo počinje haotična situacija, publika vrišti, ovi njegovi, tako je inače, tako je i izgledalo. I onda on ponovo ćuti. Stane na govornicu, ništa ne priča ćuti, dok se oni ponovo ne smire. I svaki govor mu je u stvari bio identičan. Inače, on držao veoma kratki govor, 7 do 12 minuta. I svaki je isto izgledao. On je veoma, veoma smirenim glasom, najisporije moguće počinjao svoj govor. I uvek ih je počinjao sa mi, Nemci, nešto. A ono što mi viđamo na televiziji, kada gledamo dokumentarne filmove iz tog perioda, mi u stvari vidimo posljednjih 10 sekundi njegovog govora. On je počinjao sa mi, Nemci, koji želimo to, i kako se govor bliži kraju, tako on povećava intenzitet tona i svoju gestikulaciju. I ono što mi viđamo u dokumentarnim emisijama je u stvari posljednjih 5 sekundi. I zbog toga, kako je on to već, i sa posljednjim rečenicom izađe.
to je imalo fantastičan odjek u svojoj okružujućoj sredini. Fantastičan. Verovatno jedan od najvećih govornika 20. veka. Nažalost, nemam pogrešan način. Ali taj model predavanja, nažalost, ja ne mogu da primjerim iz jednog jedinog razloga. Treba da vam kažem 4 miliona reči za 3 sata. E, ali ja ću probati da vam ispričam ono što ja mislim da je interesantno. Prvo što mislim da je važno da ispričamo jeste, a koje je naše mesto u savremenom svetu? Znate ono, gde se mi tu nalazimo? Koliki je realan značaj sporta? Koliki je realan značaj sporta? Mi slušamo različite priče, da je auto industrija, naftna industrija važna, da je avio industrija važna, da je zaštita životne sredine, Greenpeace važan. Znate, mi se ne bojimo tim. Mi ne pravimo ni mostove, mi pravimo sportiste, neki proizvod, mi smo u nekoj sportskoj industriji. E da bi mi sebe stavili u kontekst sveta, ajde mi prvo da vidimo gde smo mi. Šta znači ta industrija sporta, koliko ona je jaka? Američki model, naravno, sve to prevede u dolar. Kad dođete da vidite koliko je neko uvažen u Americi, vi kažete koliko on platu ima. To je dokaz njegovog uvažavanja. A tako, kad pogledate Forbesovu listu svake godine, od prvih 15 poslova u Americi, 13 su lekari. Samo chief executive officer, CEO, izvršni direktori, i samo piloti mogu po količini para da se porede sa lekarima. I zato Nacionalni institut za zdravlje kaže, lekari su najuvaženija profesija u Americi. Zašto? Pa najviše pare. Najplaćeniji su. E da vidimo šta se dešava u sportu. Mi mislimo o sebi ovako ili onako, ali evo šta kaže Amerika. Na primjer, u prošloj godini, 2012. Ukupan obrt u sportskoj industriji je iznosio oko 215 milijardi dolara. Ukupan obrt. Svi prodani proizvodi, sve karte, svi ugovori, svih profesionalnih igrača, sve zakupljene reklame, sve to kad saberemo. To je otprilike iznosilo 213 milijardi dolara. I sad, svi znate vam, pošto je meni plata 70.000 dinara, meni ne znači, Bog znaš tako, mi kažeš 215 milijardi dolara, to je meni... Okej. Ne znam što je. Međutim, kad poredite to, sa nekim drugim industrijama, dođemo do interesantnog zaključka. To je, na primjer, dva puta više para nego što se okrene u celoj Americi u autoindustriji. Duplo više novaca se okrene u industriji sporta nego u autoindustriji Amerike. Čitate, verovatno, da je Fiat počeo da izvozi 500 euro u Ameriku. I pročitali ste šta kažem, to je najvažnije tržište na svijetu. Najvažnije. Najveće je tržište kola svetskog u Americi. E, to tržište kola je dva puta manje nego u sportu. Ili, na primjer, svi Tom Cruise-ovi i sve, ne znam li ovaj nove glumica, koju ja posljedno pamtim, Meg Ryan, to ona bi bila posljednja simpatična, to ali ne znam kako se zove. Znači, svi Tom Cruise-ovi na svetu, Dustin Hoffman, Jack Nicholson, ove mlade, Lara Croft, ova što ima, muža ovo. Sve to zajedno kad se sabere, je 7 puta manje na godišnjem nivou nego što se okrene u jednoj industriji koju mi zovemo sportska industrija. Znači, pa mnogo je to para. O, pa to je mnogo para. Izgleda da ta industrija uopšte nije mala, u stvari. E, a u centru te industrije, srži te industrije se nalazi neki proizvod. Nije film, nije ni 500 euro, nije nego neki proizvod koji mi zovemo sportista. Izgleda ovako i onako. Odnosno, da bi taj proizvod bio što je moguće bolji, da bi Hollywood zarađivao sve više i više pare, mora ona produkcija da bude sve bolja. Filmovi moraju sve zanimljiviji, u 3D da se predstavljaju. Sve to mora da izgleda bolje i bolje. Da bi Fiat 500 prodao, u Americi vidjeli ste, oni daju automobil od 160 konja, od nas je prodao od 105, tamo je od 160, tamo ima 9 airbagova, tamo ima segmentnu klimu, mora da budu
napredni uslovi, napredni proizvod da bi mogao da se proda. Znači, neće moći da se proda, neće moći da zaradi te pare. E, očigledno, da bi se prodao taj proizvod koji mi prodajemo u industriji sporta, očigledno da je važan tehnološki proces proizvodnje. Odnosno, taj proces, kako mi pravimo taj proizvod, izgleda da mora dobro da se poznaje, da bi ga pravili sve bolje. E, a taj tehnološki proces, znate ono, proces proizvodnje jednog sportiste, evo ga preko puta tamo tehnološki fakultet, tamo je preko puta. E, oni imaju proces proizvodnje, da budete pekar. Na tehnološkom fakultetu se uči proces proizvodnje kako napravite od brašna hleb. I taj proces, tehnološki proces. E, i mi imamo isti taj tehnološki proces, identičan proces kako mi pravimo sportistu, a taj proces sprovodimo sportskim treningom. A predmet koji vam ja ovdje predajem je teorija sportskog treninga. U stvari, znate šta? Ja sam se to sa mojim kolegama, kada smo završavali fakultet. Ajde, to je što kažu difonce. Onda mene je to vređalo strašno, kao i sve nas na tome. Kada kažete difonce, to je neki pijani tamo što sedi ispod stola petkom. Mene je to vređalo, a ja cenim kosa, nisam Bog zna šta, volim to što radim. I mi smo tu priču pričali, ja kažem, znaš šta, treba promeniti ime, skroz. Šta je čovjek koji završi tehnologiju? On je diplomirani tehnolog nafte, ili prerade nafte, ili, daj se, pekarske industrije. Ja hoću za sebe da meni na diplomu piše diplomirani tehnolog trenažnih tehnologija. A, dobro zvuči. Dobro zvuči. I nešto dobro zvuči, nego stvarno dobro objašnjava u stvari šta smo mi. Mi se bavimo jednim izgleda kompleksnim fenomenom, procesa proizvodnje. I to bez ne hleba. Ne hleba. Nego ulaz nam je uvijek različit. Sportisti su nam uvijek različiti. Vama je lako. Lako, nije lako. Sve je to komplikovano. Ali znate, 300 grama tipa 400 brašna mekog, koji ima 0,03% u sebi pepela i uvek stavite onda kvasca grama toliko i uvek je isti ulaz. Uvek je isti ulaz i u kontrolisanim uslovima verovatno će biti isti izlaz. A mi se ovdje bavimo ljudima. Ne treba tehnološki proces da poznamo uvek različitog ulaza. Uvek različitog ulaza. A izlaz ne sme da bude isti. Jer ako je isti, to je mediokritet. Tako? To je mediokritet. Tamo je to kvalitet. Na tehnološkom je to kvalitet, uvijek je isti proizvod. A meni ako je proizvod isti, ja sam nula, ja nemam pojma. Ja moram uvijek da pravim proizvod koji ni ne znam tačno kako treba da izgleda. Samo znam da treba za 2 sekunde da bude brži od prethodnog, inače sam mrtav. A ne znam tačno ni kako izgleda taj čovjek, kako on treba da izgleda na kraju, ne znam tačno, pretpostavljam da je. A ne znam tačno ni kakav mi dolazi, pretpostavljam kakav mi dolazi. A treba da imam jedan teo, A znaš, izgleda da je to važno. Izgleda da je to interesantan jedan tehnološki proces. U stvari, sportski trening. E, time se mi bavimo, u stvari, procesom proizvodnje. Odnosno, šta mi kažemo? Pa evo šta je trening, u stvari. To je proces promjena. Proces promjena. Svih sposobnosti čovjeka, osobina, sposobnosti, odnosno mi kažemo antropološkog statusa, sve ono što čini čovjeka, a sve nas čini, jel, od promjera očiju do boje kose, do kvaliteta pluća i svega ostalog. To je specifičan jedan proces promjena koji se postiže specifičnim sredstvima, metodama i opterećenjem kroz neko određeno vreme. Odnosno, sve ono što mi radimo, jeste da izazivamo procese adaptacije ljudskog organizma. Poboljšavamo njegove psihičke, fizičke, intelektualne, tehničke, taktičke kvalitete iz jednog jedinog razloga da bi ostvarili bolji rezultat. Fuj! Ali, šta u stvari mi želimo da saznamo sa teorijom treninga, u stvari sa sportskim treningom, sa teorijom treninga? Pa nama je nekoliko stvari važno. Prvo pitanje na koje moramo da govorimo u bilo kom sportu da se radi, jeste, a od kojih to osobina zavisi rezultat? Znači,
Znači, evo prvo pitanje, vi ste veslači, a od kojih to osobina zavisi? Mi kažemo, mi menjamo čoveka, dakle, mi menjamo čoveka, hoćemo da napravimo unapređenog njega koji može brže da vesla, dobro. A od čega to zavisi? Dakle, ali čekaj, ako ne znamo od čega zavisi, šta ćemo da radimo? Mi moramo na neki način, imamo jasnu teoriju koja dolazi iz prakse, od kojih antropoloških karakteristika zavise rezultati. Pa onda mi, ne znam šta veslanje, šta vi kažete, mi nije pera to zna, pa mi kažemo mora da ima maksimalnu potrošnju kiseonika, tako i to, aerobna sposobnost je jako važna. A da bi on poboljšao aerobnu sposobnost, mora da ima kvalitetne mitohondrije. A da bi imao kvalitetne mitohondrije, izgleda da je njegov ćale morao da oženi pobednicu krosa iz svog sela. Jer ako nije majka izdržljiva, neće biti ni tata. A znači, gledamo mamu, to je važno. A drugi parametar u treningu, izgleda da zavisi od kvaliteta srca. Izgleda, što veći udarni volumen, bit će veća količina krvi, bit će veća količina kiseonika u radnom mišiću, a dobro. A kako mi to treniramo? Vidjet ćemo kako treniramo, ali to nam je važno. Znači, nama treba da utvrdimo od kojih antropoloških karakteristika zavisi rezultat. Pa onda, kad utvrdimo, a koja je glavna? Jer znate ono, pa zavisi od svega. Zavisi čak i od toga da li je moja najbolja takmičarka dan pre svjetskog prvenstva raskinula sa momkom. Pa zavisi i od toga. Da. Zavisi i od toga. Zavisi. Ali, verovatno to nije glavno. Nego kad mi utvrdimo da je važan obim, ne znam, raspon ruku, snaga mišića, aerobna sposobnost, visina, dobro, utvrdili, a šta je najvažnije? Moramo po hijerarhiji da poređamo, jer ono što je najvažnije, verovatno najviše treba i da treniramo. Kad to utvrdimo, interesujem se još jedna stvar, a koje su relacije između tih sposobnosti? Koliko snaga ide sa brzinom? Koliko snaga ide sa izdržljivošću. Šta ja razvijam snagu, u veslanju je važna repetitivna ili snaga, dobro. E, ali kad nju razvijam, šta mi se dešava s udarnim volumenom? Moram da znam koliko mi opada ili raste udarni volumen, koliko ću izgubiti efekata treninga kada razvijem snagu. Šta će? Znači, sve te relacije mi moramo da znamo, to je mnogo složeno. Mnogo složeno. Na primjer, najbolja stvar. A koja je vesla između maksimalne snage veslača u specifičnim grupama i izdržljivost u snazi u istim tim specifičnim grupama. Moramo da znamo. Moramo da znamo koja je relacija, koliko da razvijamo apsolutnu snagu, do kog nivoa se to prenosi na ono što nam je važno za takmičarski rezultat. Sve to moramo mi da radimo u teoriji treninga. Kad znamo to, ako znamo, a kako se to razvija? Zato, a kojim metodama se to razvija? Koje treninge koristimo za razvoj VO2 maksa? Imamo ih 40, ali koja je najefikasnija, koja je najbolja za veslača? I na kraju, kako mi to sve da merimo? Jedan veliki, veliki naučnik, Lord Kelvin, koji je tamo sredinom 17. veka rekao, znate, samo ono što možemo da izrazimo matematičkim simbolima o tome nešto znamo. Samo ono što matematički možemo izraziti. Znate, ako ja za izdržljivog mog sportista kažem dobra je, to ne znači baš puno, da? Ali ako kažem, maksimalna potrošnja kiseonika mog sportista je u ovom trenutku 67 ml po kilogramu telesne mase, onda imam neku informaciju. Mogu da poredim to sa protivnikom, sa drugarom, sa njom od prethodnog perioda, sa njim od nekog budućeg perioda. Znači, nešto znam. Da bi mogli da merimo, da kvantifikujemo, trebaju nam dobri merni instrumenti, trebaju nam dobro definisani metri, dobre mere u teoriji treninga. E, ovim se najjednostavnije, kad bi morali sad da završimo predavanje, evo ovo treba da znate i onda dobro razumete teoriju treninga. Od čega zavisi rezultat, koja je hijerarhija tih parametara od kojih zavisi rezultat, kakve su njihove međusobne relacije, kako se te sposobnosti razvijaju i kako se mere da bi mogli da ih kontrolišemo.
Evo, pet pitanja na koja kad odgovorite, vi ste dobar trener, dobro poznajete teoriju treninga, razumete problematiku tehnološkog procesa u sportu. A evo u stvari šta je trening, šta je sportski trening u stvari. U stvari, mi želimo čoveka iz nekog inicijalnog stanja, vidite ovdje da ima malo stomačića. Želimo da ga prevedemo u neko finalno stanje. Ili grubo rečeno, evo ovoga koji hoće da bude bedre, nekim posebnim transformacionim procesom. Znate, ubacujemo u njega, kao što u onu mašinu za pravljanje hleba ubacujemo brašno ono da bi dobili hleb, tako u ovog sportistu mi nešto unosimo u njega, neke treninge, nadražaje, opterećenje, sredstva, tegove, unosimo to u njega kroz jedan specifičan trenažni proces, da bi kroz neki period dobili promenjenog njega. U stvari, mi njega menjamo iz nekog inicijalnog stanja u neko finalno stanje. Kako to postižemo? Treningom ili tim transformacionim procesom ili tehnološkim procesom. E, ajde kratko da pređemo, probat ću da vas ne gledam puno, a koje su antropološke karakteristike sportista? Mi kažemo, treba da znamo sve ono od čega zavisi sportski rezultat. Dobro, a šta je to sad? Grubo mi u teoriji treninga kažemo da ima nekoliko dimenzija čoveka. Mi morfološke karakteristike imamo, svi smo nešto visoki, svi imamo neki raspon ruku, svi imamo neku veličinu šakta, svi imamo neki obim natkolenice, svi imamo, postoji grupa mera koje mi zovemo morfološke karakteristike. To je prva dimenzija antropološkog statusa. Druga su funkcionalne sposobnosti, fiziološki procesi u organizmu koji nam omogućavaju da energiju dobijamo aerobnim, anaerobnim ili anaerobnim alaktatnim putem. Treće su motoričke sposobnosti, pričat ćemo malo o njima. Četvrto su motoričke informacije, kvalitet izvođenja veštine te neke u sportu. Tehnika veslanja, grubo rečeno, koja, by the way, vi to znate bolje, ja to znam u nekom drugom sportu, koja u stvari nikad nije dobra. Nikad nije dobra. Znate kako ja to studentima pokušam da objasnim? Gledate malo atletiku. Znate ko je najbolji atletičar na svijetu? Najpromovisaniji, Usain Bolt. Pa valjda ako neko zna da trči dobro, ako neko zna da trči dobro, tehnički dobro, valjda on zna. Najbrži čovjek na svijetu, valjda on zna. Ja, majko mu, znate što je interesantno? On na svakom treningu, od prve do poslednje nedelje sezone, od prve do poslednje nedelje sezone, od prvog do poslednjeg treninga u karijeri, on na svakom treningu jednu ogromnu količinu vremena potroši na vežbice trčanja. Zašto? Pa znaš, te vežbice kojih ima milijardu, utiču na tehniku trčanja, popravljaju tehniku trčanja. Pa dobro, valjda neko, ako neko dobro trči, valjda on trči dobro. Pa da, može još bolje. Jer tehnika povećava efikasnost. A efikasnost je ono ključni parametar u konačnom tamo rezultatu, naravno tako je na vreme. Znači, te motoričke informacije su važne. Pa nećete verovati, postoji neke kognitivne sposobnosti u kojima ne prepoznaju baš naš sportista, što je glupost, ne tačno uopšte. Sposobnost neke percepcije, razmišljanja, misaonih procesa. Postoje crte ličnosti koje su izuzetno važne za uspeh u sportu i izuzetno važne i na kraju psihološke karakteristike. Evo da nešto kažemo o svakom. Kada kažemo morfološke karakteristike, mi pod morfološkim statusom podrazumevamo četiri faktora. Prvi je longitudinalna dimenzionalnost skeleta, dužina kostiju, grubo rečeno. Verovatno je i u vašem sportu važna neka morfološka dimenzionalnost. Siguran sam da postoji profil vrhunskog veslača. On je otprilike visok toliko, otprilike mu je raspon ruku, otprilike je dužina nogu takva, morfologija je važna. Ono što je interesantno za ovu dimenzionalnost jeste da je 98% genetski determinisan.
visina naša, dužina ruke, šake, dužina kosti, ona je genetski determinisana. Ne možemo na nju da utičemo. Možda možemo u koncentracionim blokovima. Možda možemo. Ekstremno visok nivo fizičke aktivnosti. U ekstremno restriktivnim uslovima ishrane. Možda može da, možda može da dovede do toga da deca u procesu rasta i razvoja ne dostignu svoju predviđenu telesnu visinu. To verovatno može. Pa to onda istina za gimnastičarke i za tim skraćuju. Evo ti se, evo. A to znači, hvala na uvodu, dođemo vam 10 eura, postavili ste sjajno pitanje, sad ću ja da ispadnem jako pametan, jel? Šalim se. U stvari šta to znači? Pa da je glupost u stvari reći, pa nemoj da treniraš gimnastiku, bit ćeš nizak. Glupost. Nego oni koji su niski, oni treniraju gimnastiku. Ja vam ispričam jednu anegdoticu, četvrta godina na Difu, to je najviša godina mog života. Mi odimo na letovanje tamo u Valdanu, su nam 450 ludaka difovaca, 15 dana zajedno. Nije bitno. I igramo mi basketa i sad jedan difovac, moj kolega, druga, idemo pijemo vodu i meni kaže, ovo je super, imam basket. Niži od mene tako, nisam nije nešto. On je tako, prosio sam. Kaže on, ja, ej, super nam je basket, još to dobro igramo, ono, ja, znaš šta mi je žao? Ja, žao mi je što ja nisam trenirao košarku. Moj brat je trenirao košarku, 12 sam tima već od mene. Samo da sam trenirao košarku, mjesto rukometa, ja, ti. Znaš, ono, budem tako, ko ti, 185, to je već, već je to dobro. On nema veze, on nema pojma. On nema pojma. Na telesnu visinu ne može da se utiče. Možda može, da se podsjetimo, možda može, ekstremnom fizičkom aktivnošću u koncentracionim logorima, ekstremno, znate što znači 12 sati svaki dan 4 godine, sa ekstremno restriktivnim načinom ishrane, ekstremno, oni su jeli, počitajte od Viktora Frankla, zašto se nisam ubio, ali fantastično, nekako, koja uprkos imenu, u stvari govori o pozitivnom načinu života, živeo je koncentracioni logor i posle toga izašla čitava filozofija jedna, psihološki koncept lečenja koji on promovisao, kako se zove zašto se nisam ubio, ali nisam to teo da kažem, nego kažem, on objašnjava kako su se oni hranili. Jednom dnevno, 4 godine, kutlača supa, jednom dnevno, a s vremena na vreme kad si dobar, kad je dobra tvoja četa, onda u toj kutle, onda u toj supi ima i rezanac. Ima i rezanac. Znači, sa tim načinom ishrane, sa tim ekstremno restriktivnim i sa ekstremno visokim nivom fizičke aktivnosti, možda može, možda. Znate kako se to zna? Pa deca iz koncentracijnih logora iz Japana, Japanci su inače svoju decu slali u logoru, rade za državu. Kad su izašli posle 4 godine, oni su bili u proseku niži od ovih ostalih. E sad, znate, ne možemo da tvrdimo, možda su oni svi niži bili generalno. Ali verovatno nisu, pošto je velika gomila ljutude, verovatno je taj način ishrane i života u dužem vremenskom periodu doveo do toga da su ona niža u proseku. Zbog toga mi to smatramo. Postoji još jedan način kako može da se utiče na telesnu visinu. Ne mogu da vam pričam sad mnogo, ali postoji još jedan način. Polomite kost. Polomite kost i onda izvučete jedan centimetar. I sad čekate da zaraste. Pošto taj kalus se pravi otprilike centimetar, centimetar i pomože. Onda kad zaraste, onda ponovo polomite i onda ponovo izvučete centimetar i pol, to može. Ako ste razmišljali da vam dete bude visoko, to je... Polomite noge. Da, polomite mu noge, ono 4-5 puta, jel tako, i onda on par meseci. Ali će biti stvarno 5 centimetara više da dete. To je, na primjer, jedan način kako može. Na drugi način ne može da se utiče. Druga dimenzionalnost jeste transverzalna dimenzionalnost. Najjednostavnije je da vam objasnim razlike između košarkaša i rukometaša. Da, oni su praktično iste visine, praktično, i rukometaši su visoki, bekovi oni naročito. Ali nekako su širi. Da, nekako su rukometaši širi. Konkretni. Nekako. I stvarno, kad im izmerite širinu kostiju, širinu. Stvarno oni imaju, u proseku su šire kosti rukometaša nego košarkaša.
E to je isto genetski predisponirana dimenzija. Ta transverzalna dimenzionalnost je takođe skoro 100% determinisana, znači ne možemo na nju da utičemo. Šta to u stvari znači? Pa ako vam trebaju sportisti sa izraženom longitudinalnom dimenzionalnošću skeleta, ovakvom ili onakvom, izraženom, pa ne možete da ih trenirate, morate da ih selektirate. Da? To što ja predajem košarku, ja ću vam dati često primjer iz košarke, ne znam li. Zato ono, znate kako košarkaški trener, kad vidi onog čobanina koji je ono, dve glave veći od svih, on zaustavi kola na sred Zlatibora, na sred Zlatibora. Vidi ga. Vidi mu i kaže, ustani. On ustane, on gleda na neki veći, dva i tes. On kaže, ti si talentovan za košarku. Pa kaže, da šta? Kaže, ti si talentovan za košarku. Može, ja nikad loptu nisam vidio, no to je okej, malo kako ti užičan. Nikad loptu nisam vidio. Ja kaže, ne znaš, ti si talentovan. Zašto? Sve što za retko imate čoveka od 2.10, a važna je visina za košarku, i u stvari ne možete da ga utrenirate, nego morate da ga nađete. Još ako ga nešto i naučite. Ali, to je mnogo važno. Masa i volumen tela je treća dimenzija, 90% je genetski predisponirana i ono što je za nas posebno važno, faktor potkožnog masnog tkiva, koji je nevjerovatno važan u sportu, zbog toga postoji cela ona strategija ishrane, suplementacije, kontrole telesne mase. E, taj faktor potkožnog masnog tkiva je samo 50% determinisan. Znači, može mnogo da se utiče na njega. Zašto je on važan u većini sportova? Zato što je u većini sportova višak masnih naslaga, u stvari višak koji nam ne treba ni za šta. Vrhunski sportisti u kolektivnim sportovima, na primjer, Michael Jordan je, na primjer, za finale NBA imao ispod 3% masti u svom organizmu. U stvari, on nije imao ništa potkožnog masnog tkiva, on ima samo viscevalno, ono što mora da ima oko bubrega, znate zašto se kaže kao bubreg u lovu? Pa, zato što je stvarno oko bubrega postoji jedna masna naslaga. E, taj neki minimum masti mora da postoji. Ne možemo da živimo bez toga. Ali vrhunski sportisti, kao što je, na primjer, Mike bio, on kad je finale NBA, on ima rizično po zdravlje. Ima nizak procenat masti, jer svakih 100 grama viška koje ima, čine ga malo sporiji. I onda on kad završi finale play-offa, znate on, nemojte, bukvalno shvatite, ali shvatite me, on ovde kući, ona njegova bivša žena Meksikanka, ono 4 pice ga čeka. Dakle, čim se završi odmah za 2-3 dana, ako je moguće, da unese toliko u sebe da poveća nivo masti, da mu ne utiče na zdravstveni status. Za žene je to još drastičnije. Muškarci smatra se da ispod 4% ne smeju da imaju. Za žene 10-12% ispod toga je kritično po zdravlju. To vi znate najbolje, ako ste imali nekad problema, onda imate, možete da imate akutno problema, izostanak menstruacije, to nije mnogo veliki problem, jeste, ali nije ekstremno veliki. Ali to kad pređe u hronično stanje, dovodi do čitavog niza zdravstvenih, psihičkih problema, čak je bilo i situacija da su žene završavale samoubistvo. Takav poremećaj nastane u psihologiji. Da, ono, završavaju u depresivnim stanjima zdravlja. Tako da, faktor potkožnog masnog tkiva je interesantan u trenažnom procesu i postoji čitav niz procedura. Grubo rečeno, mi kažemo da treba dugo raditi da bi se trošile masti. To je mit, jedan možemo pričati o tome ako hoće. Kognitivne sposobnosti, ono što mi obično smatramo pod kognitivnim sposobnostima, jeste inteligencija. I jedna najgluplja definicija, koja mnogo dobro objašnjava inteligenciju, jeste da je to sposobnost snalaženja u novo nastalim situacijama. Uopšte nije to tačno, ali za srednju školu je ta definicija sjajna. Grubo rečeno mi kažemo, postoje tri faktora inteligencije. Postoje jedan generalni faktor, čovjek koji je pametan, on je pametan, ali postoje tri podfaktora. Prvi je podfaktor perceptivnog rezonovanja, uviđanje odnosa u prostoru. Neverovatno važno za kolektivni sport. Neverovatno važno. Znate ono, Zidane, ako ste gledali, ili Ronaldo, znači on primi loptu,
okrene se sa loptom, okrene se i u deliću sekunde on primeti gde se koji igrač nalazi, koji njegov igrač se nalazi u kom položaju i zašto je on vrhunski. Zato što on kraće nego ostali. On sagleda tu situaciju i veoma brzo donese odluku. Zašto? Zato što ima faktor perceptivnog rezonovanja. On brzo uviđa odnose u prostoru. Inače, kad uzmete sve sportiste na svetu, koeficijent inteligencije je malo ispod proseka. Kad uzmete nacionalnog nivoa sportista, njihov koeficijent inteligencije je prosečan. A kad uzmete vrhunske sportiste, po pravilu oni imaju nadprosečan koeficijent inteligencije. Po pravilu. Zato ono, ti ljudi možda nisu edukovani. On nije čitao tih idola. Jer nije pročitao Šolohova, nije pročitao, ali on bistar čovjek, brzo kapira sve. On nije obrazovan. Nije obrazovan, ali je pametan. Drugi faktor jeste faktor simboličkog rezonovanja. To su operacija matematičkim simbolima. I faktor redukcije, koliko brzo usvaja nove stvari. Grubo rečeno, sva tri ova faktora inteligencije se spajaju, oni su međusobno jako zavisni i spajaju se u onaj generalni faktor. U sportu veoma važno. Faktor urođenosti od 85 do 92. Znači, nije tačno da ne može da se razvije. Može. U najranijem uzrastu, čak možda može i složenim motoričkim radnjama. Da vas ne gnjavim sad o tome, to je mnogo interesantna jedna teorija. Crte ličnosti, ono što je važno da znamo, postoje normalne i patološke. Ako su normalne crte ličnosti, mnogo može da se trenira. Znači, znate kad treneri kažu, ja sam trener isto bio, loš, ali sam bio neki trener, znate kad treneri kažu ne može? On je takav i nema toga. Ako su normalne crte ličnosti, a uglavnom su normalne, jer je dijapazon normalnosti u ljudskom rodu širok. Taj pojam je dosta širok. Ima možda samo jedan širi pojam, jer od 74. u psihologiji udruženja američkog psihologa pojam seksualnosti. Je još širi šta je normalna seksualnost. Tako da danas je u stvari sve normalna seksualnost. Ali nije to važno. Ako su normalne crte ličnosti, one su samo 50% urođene. Pazite, kao podkožno masno tkivo. To je mnogo važna informacija. Znači, znate ono, u stvari dete koje je povučeno. Dete koje je generalno povučeno. Ako je za sport važno da bude agresivac, može dosta da se uradi. Može dosta da se promeni. Ili dete koje je impulsivno, ako je za sport važno da bude smiren, staložen, da donosi odluke, može dosta da se trenira. Opet, ja imam primere iz košarke. Dejan Bodiroga vam je najbolji. On je dobri cijel, Meda Brun. Jedan miran, fin čovjek koji nikad nije podigao glas. Kad dođe na teren, je agresivac. Agresivac. On je utreniran da bude agresivan na terenu, jer je to poželjna crta ličnosti za taj kolektivni sport. Moraš da dominiraš i tehnikom, i taktikom, i psihologijom, da si agresivan prema protivniku. Znači, to je jako važno. Ali s druge strane, naprimer, sugestija, superego, individualizam, samokontrola, afektominija, inteligencija, to su sve normalne patološke, normalne crte ličnosti. Ako spadaju pod normalno, ne mogu dosta da se razvijaju. Sa druge strane, ako su patološke, kao što su izražena anksioznost, fobičnost, obsesivnost, depresivnost, gledajte koeficijent urođenosti. Ne možemo baš puno da uradimo. Znate da je postojala jedna tendencija 90. godine da deca koje imaju problema sa crtama ličnosti, da se vrši njihova inkluzija u sportske klubove, da bi oni popravili svoj socijalni status, ali ono, sumnju. Ne može puno da se uradi. Kada, o tehnici ćete vi pričati u vašem sportu, ali ono što je mnogo važno, od motoričkog prostora čoveka. Znate, mi često u žurnalu čitamo nema dovoljno izdržljivosti, nema snage, nema brzine, jel da? E, to je sve neki motorički prostor čoveka.
Postoji mnogo interesantna priča vezana za taj motorički prostor čovjeka. Mi danas na svjetskom nivou najviše koristimo model koji je te već 75. godine predstavio jedan veliki, veliki ruski naučnik, Vladimir Zacijorski, bivši ruski, danas je američan. On je izdvojio 7 esencijalnih motoričkih sposobnosti. I mi danas na svjetskom nivou kažemo da postoji snaga, brzina, izdržljivost, koordinacija, ravnoteža, preciznost i gibkost, fleksibilnost, pokretljivost. Ali ono što je mnogo interesantno, evo ga taj čiklic. Bio je tu poznaj put 2005. na Evropskom koleđu, na kongresu Evropskog koleđa za sportsku medicinu. Ono što je mnogo interesantno za taj mozak. To on je fenomenološki. Fenomenološki. Šta to u stvari znači? Nije rezultat naučnih istraživanja. Pašte, sportske nauke su dosta razvijeti. Mi imamo gomilu informacija sada koje pomažu trenažni proces zbog naučnih saznanja koje se na dnevnom nivou objavljaju u najboljim časopisima na svijetu. E ovaj model motoričkih sposobnosti je fenomenološki. Rekao čovjek. Rekao. On se evo i napisao. Taj model je i dan danas dominantan model na svjetskom nivou motoričkog sposobnosti. Zašto? Zato, rekao čovjek, znači ja, sad ću ja vam pokažem kako ja to vidim. Ali ima jedan razlog. Prvo, taj čovjek je nevjerovatno veliki autoritet. Nevjerovatno veliki autoritet. I dan danas je emeritus profesor na Penn State univerzitetu u Americi. Ali ono što je za njega interesantno, on je 26 godina, on je bio, znači kako Amerikanci kažu, he was the man. On je bio glavni koordinator, glavni, on je bio ispred države, taj, koji je kontrolisao trenažni proces svih reprezentativaca Sovjetskog saveza. 25 godina on to radi. Profesor bio mehanike na fakultetu sporta u Moskvi, i zato on je odabran da sa svojom ekipom ljudi u stvari kontroliše treninge, daje nove preporuke, vrši naučne istraživanja za sve reprezentativce Sovjetskog saveza. Zašto je to posebno važno? Zato što je Sovjetski savez, znate kako su funkcionisali pripreme. Pošto oni nemaju leba da jedu, ne znam ste vi nekad bili u Rusiji, ako ne računate Moskvu, pa nije Rusija, to je sve, nemaju leba da jedu. Leba. Ne, nema ništa, nema atomsku bombu, naftu i ništa. E onda oni, da bi bili dominantna zemlja u sportu, oni su na jedan jedini način to mogli uraditi. Vojska sruši 50 hektara šume, vojska napravi trenažni centar, barake, podijumi za treninge, teretane, bazene, i svi najtalentovaniji, a bilo ih je 200 miliona, oni nađu po tim selima zabačenim talentovane i sve ih dovedu na jedno mesto i svi tu treniraju mesecima. I onda odu dve nedelje kući da vide ženu, da se ova porodila, nije porodila, su živa deca, i vrate se nazad. Usko centralizovano, jer tamo gde oni žive, tamo nema ne sale, tamo nema asfalta. Ono, ne mogu da treniraju. I oni su... I sad zamislite čoveka koji je to držao 25 godina. Taj čovek. Koji ono... Kako rade dizači trebova? Dobro, ispričajme, ajmo da ih izmerimo, ajde, evo ti moj savjet, probaj ovako. Kako rade pivači? Ajde, probaj ovako. Kako rade? I znate, i on to sve kontroliše. I iz te ogromne količine informacija, inače Rusi su u tih 30 godina, istočni blok, osvajaju 75% svih medalja na olimpijskim igrama. 75%. Bugari, Rumuni, istočna Nemačka, Rusija i Kuba. 75% svih medalja. Znači, taj čovjek je uzeo 300 medalja na olimpijskim igrama. E, on je 73. rekao, e, sad ja vama da kažem, evo to malo nešto što sam ja radio, da vam ja kažem šta ja mislim da su motoričke sposobnosti, kako se one definišu. I on je to rekao. Brzina, snaga, izdržljivost, ravnoteža, preciznost, koordinacija. Kao Božja zapovest. Kao Božja zapovest. I pazite, to je potpuno nelogično. 40 godina kasnije, nauka sportska je napredovala, to je nebo i zemlja. 40 godina kasnije i dalje taj model motoričke sposobnosti je glavni model. Znate ono, trener Usaina Bolta, kad programira treninu, kaže danas ćemo raditi brzinsku izdržljivost.
koristi podelu koju je uveo Vladimir Ćorski ono pre 50. Inače, on je mnogo interesantan, jedan lik, 90. tamo ili 91. kada je pao Berlinski zid, dva crno lepo obučena gospodina mu pokuca jednog dana na vrate i kaže, da li ste vi u stvari Amerikanac? Jel da, u stvari, evo, kad pogledate, ste vi Amerikanac, evo vam poziv sa Penn State univerziteta, malo to ćete kod nas. On kaže, pa dobro, ali ja ne znam reći engleski, možemo mi mnogo, ali bit će još. Pa dobro, ja, šta je treba da radim? Pa ništa. Ste vi Amerikanci? Sigurno. Pa ja znam da vi date dolar kad zaradite dva. Zemljen se da sad možda. Ali u stvari su ga oni pozvali na Penn State univerzitet i sa jednim jedinim zadatkom, da im za 10 godina kaže ime čoveka koji će njega da nasledi. Znači ima jedan jedini imate zadatak, ali to je za 10 godina, ono 2000-te tamo, kažete nam ime. Umeđu vremenu, naravno, pošto on vredan čovjek, on drži predavanje, počeo da radi projekte, ono, ali on 2000-te godine izađe sa imenom i kaže, dobar dan, zapiši ga. Mark Lataš, sa svojom dečom. To je vodeći naučnik danas poljskih nauka na svetu. Bavi se motornom kontrolom. Najvodeći naučnik na svetu. E, zato ga oni dovedu na Penn State. Penn State inače ima budžet godišnji koji je nešto malo veći od godišnjeg budžeta Republike Srbije. Tako i on je profesor emeritus na tom univerzitetu i tako dobro neku teoriju, tamo nije to sad važno toliko, ali te motoričke sposobnosti koje on napibirčio ovako kao ali, pirinčana, kao zrna pirinča, u stvari su i dan danas se koriste na svetskom nivou. Nije to tako jednostavno, naravno, on je u toj knjizi naveo da nije baš svaka brzina brzina, ima neka tri vida brzine. Brzina frekventnih pokreta, to je ono brze trčanje na 30, 50, 40 metara, plivanje, šprint. Ima neka brzina vremena reakcije. Znate ono, vreme koje protekne od kad ja vidim signal dok ne počnem da izvodim pokret. To u nekim sportu ima vrlo važno. A ima i neka brzina pojedinačnog pokreta. Jedan pokret. Znači on je rekao, sve je to brzina, ali znate, postoji tu razlika. Pa onda nije baš ni snaga, samo snaga. Znate, ima neka maksimalna snaga, koliko mogu da dignem iz benča. A ima i neka repetitivna snaga, neka ponavljajuća snaga. Na primjer u veslanju, treba relativno velikim opterećenjem, relativno velikim, ne maksimalnim, ali velikim opterećenjem, ja treba, koliko, 6 minuta, kako, 2000 metara, 7 minuta, ja treba 7 minuta, ne znam, 350 puta da ponovim jedan pokret, relativno velikog opterećenja, relativno velike frekvencije i da mi ne pada efikasnost. Ej, pa to je neka posebna sposobnost. Posebna jedna sposobnost najbolja. I ima treća neka snaga, koja je u velikoj većini sportova također izuzetno važna. U što kraćem vremenskom periodu, u što kraćem vremenskom periodu, ja da saopštim što veću silu, na primjer, na podlogu, u stvari, da gurnem zemlju što je moguće niže dole. Po zakonu reakcije, drugom, pošto je malo teže da mi je od mene, onda će iste te sile, ona da gurne mene gore, i u što kraćem vremenu to uradim, ja ću napraviti veću visinu, na primjer, skoka. To je ta neka dinamička snaga. Ove tri snage sve spadaju pod snagu, ali različite su sposobnosti. I tako je on to definisao. E sad, znate ono, šta mi u stvari radimo u trenažnom procesu? Šta mi u stvari, kako mi objašnjavamo trenažni proces generalno? Postoje neke dve opšte teorije treninga koje u stvari nama objašnjavaju zakonitosti trenažnog procesa i šta je u stvari trening. A te opšte teorije treninga se zovu teorija superkompenzacije i teorija dva faktora. Ovo je drugo da neću ni pričati, jer ova prva dominira svetskom scenom.
A evo šta kaže teorija superkompenzacije. Evo, to je generalno način kako se objašnjava trening. Veoma interesantna priča, možda ću vam malo detaljnije ispričati. Ta teorija kaže ovako. Kada se završi trening, šta god mi radili na tom treningu, kada se završi trening, ja sam umorniji nego što sam bio. Tako. Ja kad završim trenažnu epizodu, sledeći neki period, nisam u stanju da, ne znam, veslam za 7 minuta, 2000, ne mogu. Umorio sam se, moj organizam se iscrpeo. Šta znači to iscrpeo, ne znam. Potrošili su se energenti, povećala se moja temperatura, imam centralni zamor, mozak mi se zamorio, enzimi su mi se neki potrošili, nešto se dešava u svom organizmu, ja sam zamoran. Kad odem kući, moj organizam kaže ovako. A uvara se me zezna. Uf, nije mi dobro. Ne znam šta si radio, ali sad sam iscijeđen. Bukvalno, iscijeđen sam. Kao voda iz... Potrošio sam. E, vidi sve šta ću ja ti raditi. Ležiš u krevetu, jeli? Čitaš novine, dobro, ili gledaš novine, dobro. Znači, ne radiš ništa dobro. E, sad ću ja da vratim sve ono što si mi ti iscijedio iz mene. Ali neću samo da vratim ono što si ti iscijedio, nego ću i da uzmem još malo više vode, da sutra, ako me isto tako iscijediš, ne bude meni toliko teško. U stvari, evo kako se to predstavlja grafički. Ovo je model, kojim se objašnjava teorija treninga. Zove se teorija super kompenzacije. Ja se nalazim na ovom nivou. Trening me umara. Potroši mi energiju. I u procesu oporavka. Šta radi organizam u procesu oporavka? On hoće da kompenzuje. Jel da? Hoće da kompenzuje ono što je izgubio na treningu. Vraća šećere u mišiće. Vraća kvalitet mitohondrija. Vraća enzime koji su se malo pokvarili, spušta telesnu temperaturu, odmara mozak, vraća ga na onaj nivo na kom je bio ranije. I znate što još uradi? Kad ga vrati na onaj nivo, on kaže, e, ali neću ja da kompenzujem. Ne, ne, ja hoću da super kompenzujem. Ja ću da se vratim na nivo odakle sam bio, odakle sam krenuo, i onda ću još malo da uzmem, još malo ću da se popravim. I da bi poboljšao sposobnost da sledeći trening mene ne baci do ovde, da mene spusti do dole, nego da se malo ja manje umorim. A je se zna koliko traje taj period od najdonje tačke, znači najveće mora do... Ispričat ću ti, to je jako inteligentno pitanje. Pogledajte, ovo važi za sve. Ovo važi za sve u životu. Važi i za sve tipove treninga. I ovaj dijagram važi. Samo što je za svaki tip treninga različito opterećenje, različito, različita je dužina trajanja oporavka, dolaska do superkompenzacije. Grubo rečeno mi kažemo ovako. Trening eksplozivnosti, kreativ fosfatni trening, anaerobni alaktatni trening, koji ne znam koliko vi radite, radite ga. Grubo rečeno, pum! Taj trening koji možeš da izdržiš, između 12 i 24 sata je period superkompenzacije. Znači sigurno, skoro sigurno, ne možeš sledećih 24 sata da ponoviš tu trenažnu jedinicu. Teško je. Ali relativno je brzo oporavak. Relativno je brzo. Zašto? Nema izraženog potrošnja, nema izražene potrošnje energije, nema izraženog narušavanja acidobaznog statusa, nema. Nema, brzo se kreativ fosfat resintetiše u organizmu i grubo rečeno, najviše traje nervni znamak. Inače, da se tiče, što se ovoga tiče, za 3 sata možeš da ponoviš, nego ne možeš zbog glave. E, a glavi izgleda treba bar 24 sata. Znači, mozgu da vrati tu sposobnost maksimalne regulacije mišićnih vlakana treba bar 24 sata. Sa druge strane, za teški aerobni trening, visokog intenziteta za razvoj aerobne sposobnosti, mi kažemo da izgleda bar 72 sata moraju da prođu da bi mogao da sprovedeš sledeću trenažnu utakmicu. Punog obima,
punog, pune težine. Šta to znači? Ponedeljak, četvrtak. Evo. Znači ponedeljak, četvrtak. Ili ponedeljak, dve teške trenažne aerobne jedinice. Ako nije punog obima, ako nije do kraja iscijeđen organizam, onda nije 72 sata, onda je manji. Ali grubo rečeno, ako je u ponedeljak teška trenažna jedinica, iscrpljuća aerobne sposobnosti, isto kvaliteta ne može da se uradi u sljedeća 72 sata. U stvari, aj se šta kaže teorija superkompenzacije. Umori se, pa se super oporavlja. Gde je najbolje da dođe sljedeći trening? Najbolje je da sljedeći trening dođe u fazi superkompenzacije. Kada je meni porasla radna sposobnost. Šta je posljedica? Umorim, sačekam superkompenzaciju. Umorim, sačekam superkompenzaciju. Umorim, sačekam superkompenzaciju. Šta je neto efekt? Porast radnih sposobnosti. Tako. Porast radnih sposobnosti. Ali, sa druge strane, umorim pa ne sačekam. Umorim pa ne sačekam. Umorim pa ne sačekam. Pada radna sposobnost. U stvari šta mi možemo da kažemo? Evo šta je važno. Prvo je važno kakvo je opterećenje. Kakav je trening. Kakav je trening. Ako je suviše malog intenziteta trening, nema super oporavka. Zato niste naštetili organizmu. Po znacima navoda. Niste ga toliko iscedili da on kaže moram sad da se adaptira na novo opterećenje. Nego je lagan trening bio. Lagan, nema super kompenzacije. Ako je optimalan trening, ima super kompenzacije. Ako je suviše težak trening, pogledajte šta se dešava. Ne može da ispliva organizam. Pogledajte, ne može da se vrati ni na početak. Treba mu 5, 6, 7 dana. Uzmete, u stvari šta? Uzmete dete, on pliva u bazenčiću. I pomerujete i gurnete ga u vodu. Potopite. Ako ste ga dobro potopili, dobro, dobro ste ga gurnuli, on može da ode do dole, pipne patos, od patosa se gurne. Zato on dodirne zemlju, gurne se i kad se gurne, onda tolikom brzinom izleti da izađe iznad onog nivoa s kog ste ga vi gurnuli. To je super kompenzacija. Ako ste ga malo gurnuli, ako ste ga malo gurnuli pod vodu, on ne može ni da, on dođe do površine vode i to, nema super kompenzacije. A ako ste preterali, što mi obožavamo da radimo kao treneri, obožavamo, ako ste preterali, vi ste ga zabili, u beton ste ga ubacili dole, on ne može da ispliva uopšte, udavit će se. Preteže, krenemo, umor, ne može ništa da uradi. Da vas ne gnjavim puno, da vas ne plašim, to se sad retko dešava. Pa pazite, imate individualne maksimum. Imate jedno klinca koji je, na primer, zvao se Vuk Vučković. U pionirima i kadetima atletika sredina 90. godina obarao sve rekorde stare Jugoslavije, šta god se takmiči, 400-800 hiljadu i pol. Zato ono, rođak. I u jednoj trci, na 1000 i pol, obori balkanski rekord, slagaću vas, i nikada više ne ponovi ni približnu trku, ni na 400, ni na 800, ni na 1000 i pol. Objašnjenje. Pregoreo. Znate ono, toliko je teško radio, toliko je teško trenirao, toliko je bio pretreniran i ta jedna trka je bila posljednja kap u čaši, je bio junior, klinac, nije ni počeo seniorski staž. Ta trka je toliko na njega negativno uticala da je izgleda promenila ekspresiju, znate ono, genetski mu je promenila ispoljavanje enzima, kvaliteta enzima i znam, spržila. Toliko je preveliko opterećenje bilo da on više nikad nije ponovio ništa, približno ništa, napustio za 2 godine od atletikova. Znači, genetski njegov maksimum je neko nagazio sa prevelikim, predugim trajanjem preteških treninga. I u stvari,
on je crveno kad se njemu poravi, pa crveno, crveno, u jednom trenutku irreverzibilne promjene. Znači, irreverzibilne promjene u kvalitetu njegovih enzima, mitohondrija, to je to. Ajde, neću puno vas njavim, ali sve u sportskom treningu se tako objašnjava. Znate kako se objašnjava dobijanje mišićne mase? Pa super kompenzacija. Super kompenzacija. Znate šta mi u stvari uradimo u treningu hipertrofa? Mi ubijemo mišiće. Znate kakav mi trening pravimo? Zamislite da ja izvodim i stavim 100 grama. Zatim, ja pravim takav trening. Trening hipertrofije je u stvari takav, da kad se završi trening, ja izvodim ima 85 grama. Ima 100 grama, ima 185. Izgubio je 15 grama, ja sam ga ubio, 15 grama je umrlo u ćeliji. Umrlo. Takav trening sam napravio da je težak, da nema aerobije, da se mnogo energije troši na rad, da nema za anabolizam, raspadaju se mišićna vlakna i u stvari ima manje mišića na kraju treninga nego na početku. I onda ga ja, hop, odmorim, ostavim ga kući 3 dana i on kad je u oporavku, on kaže, sad ću ja. Vratim se na 100 grama, pa ne ni na 100, nego na 104. Još uzmem malo, da sledeći put, kad mi daš isti taj trening, da mene ne ubije. Da ne stigne do 85. Da me ne ubije, da se adaptiram na opterećenje. I sve se tako objašnjava, aerobni trening, anaerobni trening, težina, kilogrami, sve je u stvari to. Kako poboljšavate rezultat u veslanju? Pa tako, što vi ubijete vaš organizam na 7, 20, 30, nije važno. I onda organizam kaže, vidi, daj da nešto uradim, da sledeći put kad voziš 7, 30, da ne crknem. I onda on poveća malo srčani mišić, malo poveća kvalitet mitohondrija, malo poveća udarni volumen, malo poveća snagu mišića i onda ti isti taj 7.30 je malo nije lakši. A to verovatno znači da mogu i 7.28. Znači, to je ta teorija superkompenzacije, u stvari objašnjava zašto mi treniramo. Ona objašnjava kako se trenira. Imam mnogo interesantnu priču i odakle ta teorija, u stvari, ali ne mogu sada pričati, treba mi jedno predavanje. Iz teorije stresa, jedan Austrijanac, 35. godine, koji je izmislio teoriju stresa, zvao se Hans Selye, koji su ga prekrstili, Selye, što su Austrougari. On je teorijom stresa, u stvari, definisao ovaj generalni adaptacioni sindrom. Zato, na miševima tražio je novi hormon. Na miševima, i on im je ubrizgavao, oni umru, pišu, zašto, šta se dešava kad ja ubacim nešto u organizam? Šta se dešava kad ubacim nešto u organizam? On je ubacivo tečnost. Iz jetre svinje izvedi nešto što je on mislio da je hormon, ubaci u miša i dve nedelje tako oni klik, crknu. I on postavi novu teoriju. On kaže, zašto kad nešto ubacim u organizam, šta se dešava? Evo šta se dešava. Dešava se generalni adaptacioni sindrom. On je to, tako se zove GAS, generalni adaptacioni sindrom. Kad ja ubacim u miševe injekcije, šta se dešava? Burna reakcija organizma. Nadbubrežna žlezda vluči adrenalin, pad limfatičkog sistema i nagrizlice. Čir na 12. palačnom zdravu. Svi imaju to. Zato su umrli. Zašto? Zato što sam ih toliko stresirao, oni su probali da se adaptiraju, pa im se uvećala nadbubrežna žlezda, pa im je ovo, pa te... I na kraju nisu mogli to da izdrže i umrli su. Miševi umrli. I on nacrta ovo, i kaže, evo, to je generalni adaptacioni sindrom. Injekcija koju sam ja ubacivo je stres, a efekat organizma je stresogeni trijas, stresni trijas. Organizam pokušava da se adaptira na stres. I on to objavi 35. Otvori nova vrata medicine. Stres. Dobar naučni časopis, stres. Ko
koji objašnjava, zato ne, mislim da nema reč koja se više koristi u medicini od stresa. Ne postoji reč, nema ko 12 puta dnevno ne kaže imam stres na poslu, imam stres. E taj čovjek je objasnio u stvari stres. I jedan drugi genije, Rus, Lav Matvejev, on čita to, kao svaki pravi veliki naučnik, kaže vidim šta pišu drugi. Vidi ovo je. Stres. Generalni adaptacioni sindrom. Kada se nešto ubaci u organizam, organizam reaguje tako što doživi alarm, pokušava da se adaptira, penje se na novi adaptacioni nivo i ako je suviše velikog intenziteta, on umire. Gubi se efekt. Pa to isto u treningu. Pa tako, ubacim nešto u organizam, šta ubacim? Pa trening. Ubacim, 6x200. To sam ubacio u njega. On se prvo umori, pa se adaptira, pa ako ne umre, trećene linije do rok, umre, gubi se efekt treninga. Tako je, trening se baš napio, i on kaže, tamo, evo, teorija super kompenzacije, zasnovana na generalnom adaptacijom sindromu, veliki Hansel je 1935. Znači, nisam to ja izmislio, to on izmislio, on, a ja sam to uneo u trening. I time je on u stvari nam objasnio, pa šta mi u stvari radimo, šta se u stvari dešava. Postoje neki generalni principi treninga. Recite mi kad se umorite, ja mogu da pričam cijel dan, ja sam navikao da... Znam kako kažu. Ja sam navikao... Nije važno. Recite mi kad se umorite, pa ćemo da napravimo pauzu. Ajde, još bar jednu lekciju. Postoji nekoliko zakonitosti sportskog treninga. Znate, kad programiramo trening u bilo kom sportu, pa i u veslanju, izgleda... Jako je teško pričati o zakonima. Znate, mi imamo matematičke zakone. Imamo, na primjer, Pitagorinu teoremu. Uvek je tako. To je zakon. Mi teško u sportu možemo pričati o nekim zakonitostima, ali izgleda da ih ima nekoliko. To su dokazani principi kojih se treba pridržavati, dokazani principi, da bi mogli da razmišljamo na pravi način o trenažnom procesu. Evo je prva zakonitost, koja je, pazite, smešna. Kontinuiranost treninga. Znate, to je kao kad bi vam ja rekao, znate, svanuće dan kad sunce izađe. Kao pa nema za ozbiljno. Ništa. Tako izgleda, jeli, kad ja vam kažem kontinuiranost treninga, to je prva zakonitost trenažnog procesa. Da vas ne gnjavim istorijom, ali nismo mi to znali. Trebalo je mnogo dugo vremena da prođe, da mi skontamo da je ključna stvar u trenažnom procesu da bude kontinuiran. Ne znam da li znate, do kraja Drugog svjetskog rata, prve olimpijske igre posle Drugog svjetskog rata, još uvek je više od 70% sportista treniralo 16 nedelja pre olimpijskih igara. Posle drugog 50. godine se još uvek smatralo, još je bilo mnogo sportista koji su dolazili na olimpijske igre sa 3 do 4 meseca pripreme. Smatralo se da je to više nego dovoljno da se pripremiš za olimpijski igre. Nismo znali, jedno. I tad je bilo naravno koje, ali tek tada počinje redovan trenažni proces. Znate, da neko kaže, čekaj malo, a zašto ne bi trenirali 6 meseci? A zašto ne bi 9? Tek tada počinju ljudi da cele godine treniraju. Cele godine. Zašto? Pa zato što je kontinuitet, kontinuiranost treninga neverovatno važna zakonitost. Pazite šta nova teorija kaže. Pazite šta kaže nova teorija. U zadnjih 10 ili 15 godina važeća. Nikada ne treba značajnije gubiti nivo treniranosti.
ne sportsku formu, nivo treniranosti. Evo za vas veslače. Pazite, ono 70-te, 80-te, 90-te, ovakav je bio princip. Pripremni period, pa treniramo, pa onda takmičarski period, pa onda imamo aktivni odmor, neki prelazni period i onda imamo off-season. U off-seasonu aktivni odmor, nipošto aktivnost kojom si se bavio, eventualno lagano trčkaranje, eventualno povrede da se saniraju, tako. To je obavezno, to mora, da bi imao dugoročnu sportsku karijeru, da bi dugo trajao. Onda grupa naučnika, bliski vremena zapadnjaka, kaže, zašto to? Šta je stresno? Zašto to? Znači, šta ti meni kažeš? Ja sam, nije bitno ko sam, veslač. Ja sad pripremni period za, razvijam aerobnu sposobnost, razvijam snagu, razvijam ovo, razvijam ono, počinjem da razvijam specifičnu izdržljivost, specifično vreme, vežbam stazu, vežbam, dobro. I završi se moja sezona, ja sam bio šest na svetskom prvenstvu, dobro. Ja imam 70 potrošnju kiselnika. Ja je pravim 20 laktata. Ja dižem 120 kila iz benča, stižem 120 iz privodnika, ili 100, koliko dižete, meni ne. I ti sad meni kažeš, nemoj ništa da radiš, na primjer 4 nedelje, ili 2, ili 7, nek padnu te sposobnosti, a onda ćemo da počnemo pripremni period u kome ćemo mi šta da radimo. Pa vraćam te sposobnosti, vraćam ih na 70, da. Gdje je tu logika? Znači, gdje je tu logika? Znači, ti meni kažeš u stvari ovako, za veslanje je važan VO2 max. Jedini je važan VO2 max. Ja ga uvežbam na 70, pa ga onda spustim na 62. Pa ga vežbam na 72, pa ga spustim na 64. Pa ga vežbam na 74, pa ga spustim na 66. Pa ga vežbam na 76, jer... Pa umreće moj organizam. Zašto bi ja gubio? Zašto ja da gubim tu sposobnost? Zašto ja da je gubim? I pazite što kaže nova teorija, nova koja se primjenjuje. Nikad ne treba značajnije, naravno da gubiš, ali nikad ne treba značajnije da izgubiš nivo treniranosti. Ne veslanje. Znači ja kad je off season, ja ne veslam dobro. Specifično nemam uveslanu stazu. Nemam uveslanu specifičnu izdržljivost. Nemam uvežbanu specifičnu koncentraciju laktata na toj brzini, to nemam, to nemam. Ali bazične moje sposobnosti, moj nivo treniranosti, VO2 max, istina. Istina, šta? Ili skoro istina. Bench, dižem 120 kg, uvek dižem 120 kg. Uvek dižem 120 kg. Skok u vis, uvek skačem 65. Držim nivo treniranosti. Šta ne držim? E, ne vežbam veslanje, umreć, ne mogu, muka mi je vesla, moram da odmorim. Ne vežbam specifično izdržavanje, to ne, to. To isto važi u drugim sportima. Znate šta je radio ovaj Cristiano Ronaldo, da? Lepuška sportanja, verovatno znate. Znači, on kad ode s onom svojom lepoticom na Ibicu, on futbal ne igra. Futbal je zabran. Zato što si odigrao 100 utakmica, smučile ti se kopačke, znaš, moraš da odmoriš. Ali pazite, dva puta nedelje, samo dva puta, ne devet, ne sedam puta, ali dva puta nedelje, on odradi paklen. Ode, kaže njoj, idi tamo sunčaj se, nekde snisi ovaj slikar u paparaci, ono, on ode sat i 15 minuta i pazite, ne dužinice. Jer šta znači vrhunskom sportisti? Šta to znači? Ne. On dva puta ode, spakovan trening, žestok. Sprinteri uz brdo, skokovi, teretana, visokog intenziteta intervali, do duše samo dva puta nedelja. Ponedeljak, četvrtak. I on tak, sat i 15 minuta. Šta time postiže? Odmara se, on se odmara, jer sve ostalo vreme on nije aktivan. I taj nivo aktivnosti koji on ima dva puta nedelja, to je mnogo manje nego što je on navikao inače da ima. Ali ta dva treninga u stvari njemu drže nivo treniranosti.
Ko njemu drži VO2 max? Skoro isti kao i kad je u toku sezona. Sprint na 20 metara je njemu skoro isti tada kao i u špicu sezona. Skok u vis je njemu tada, taj trening mu omogućava da on zadrži nivo treniranosti. I to je nova teorija, nova. 15 godina, je li? Ali relativno novi koncept. Zašto? Zato što je kontinuiranost. Važno. Kontinuiranost. Pogledajte, teorija superkompenzacije. Ono što sam vam ja ispričao, trening pa superkompenzacija, trening pa superkompenzacija, trening. Najbolji na svijetu. Sad to važi za vrhunske trenirane sportiste. Znate šta im rade treneri? Pošto su već toliko spremni, toliko su spremni da ne možeš da ga narušiš. Znate ono, organizam vrhunskog sportiste je životinja. Ne možeš da ga pokvariš. Znate šta im urade treneri? Tri treninga im vežu bez oporavka, bez superkompenzacije, vežu tri treninga, jedan za drugi. Znate ono, dete, gurneš ga u vodu, pa mu ne daš da ispliva gore, gurneš ga još jednom, pa mu ne daš da ispliva, još jednom ga gurneš. I kad ga tri puta gurneš u vodu, onda mu daš dva dana. Na dupli oporavak mu daš, super oporavak mu daš. Za vrhunske sportiste se primenjuje taj metod. Težak trening, pa ti ne dam ti, već još te spustim dole, pa ne dam ti, još te spustim dole. I pazite, ovdje kad sam te zabio dole u pretreniranost, onda te pustim 7 dana. I u stvari šta se dešava? On odavde, onda op, kad krene da se... Pošto je vrhunski sport, ste zapamtili. On ovdje dostigne nivo superkompenzacije koji ne bi mogao da dostigne da su tri dobra treninga. Zato onako kako kaže teorija superkompenzacije. A koliko često sme to da se radi? Da li je to onaj pik kad se sprema za trkanje? Glavno takmičenje. Glavno i video. Dva puta i zdravo. I video. Za vrhunske. Znači, Rusi kažu 3 pa 1, 3 treninga pa 1, ili 5 pa 2. Ludaci, ja ne znam ko može da izdrži 5 treninga istog usmerenja bez oporavka. Znači, 5 laktatnih treninga vezanih, ne oporaviš se, i onda te pustim 10 dana. Nemaš laktatni trening, onda 10 dana, ne znam ko to može da izdrži. Ovo 3 pa 1, dobro, vi ste specifičan sportnik, puno trenirate, radite, verovatno vaši najbolji to mogu da izdrže. Ali znate ono, ako ne mora to, bolje ne raditi. Ne znam 5 pa 1, ko bi to mogao. Znači, dajte. Ja sam radio od nedelju dana pa jedan dan. Jedan pet. Uš. Zato ne znam ko to može izdržati. Pazite, vrhunski mogu. Ali to su mutanti. To su redki ljudi koji to mogu da podnesu. Rusi su to radili interesantno. Znate kako su to Rusi radili? Pa ko preživi ove prvog epitopija? Pa ti uopšte ne. Pa umri. Sljedeća. Pa ako ih imaš 50 na gomili, preživeći dvojamo. Umri. Preživela. Bravo. Znači, mi pišemo, unapred pišemo zlatna olimpijska medalja. To ko je izdržao? Zlatna, računamo jedan. To nema šanse, nema to tako. Ali, klik, groblje, infarkti, ne postoji, znači ono. Znači, surovo. Znači, ako to ne radite, ako imaš samo dve veslačice. Ne radite. Znate šta je problem ovdje? To je sjajan metod. Ako ga zajedaš, ne znaš kada će ti se pojaviti sportista. Znači, ako malo preteraš sa opterećenjem, na to je ivica noža, možeš da dobiješ se, ne znam, važan period, možeš da popriješ rezultat, a ako omašiš, ne znaš kada će da ti se pojaviti.
srušio si ih i ne znaš, oni će nekad će da isplivaju, ali ne znaš kad. Dve nedelje, sedam nedelja, tri meseca. Nikad. Ne, ne znaš, ne, ne znaš kad će da ti se pojavi. Znači, da li rizikovati, znate, ja uvek kažem, ja uvek, manje, malo manje. Jer postoji šansa da ekstremno jaki u glavi voze iznad svog maksimuma. Postoji šansa. A ne postoji šansa, ne postoji šansa, ako si pretrao svojim treningom da on dobro voze. Znači, znaš vam, šta hoćeš da radiš? Možda si malo manje radio sa svojim sportistima, možda si malo manje, ali postoji šansa da im se poklopi bioritam, da ih napališ tako, da ih motivišeš, da je to njima jako važno. Postoji šansa da oni daju 2% iz rezerve, iz svoje rezerve, one za život, sa vajem. Zato ono, vidi žena dete pod kolima i digne 4 tone. Digne 4 tone i popuca skroz, kičma i popuca, ona leži u koritu posle toga 6 meseci, ali je spasila dete. To je ono što čuva naš mozak u ekstremnim situacijama. E, postoji šansa kada su tvoje sportistkinje, sportisti, malo manje trenirali, malo, svi su oni super trenirali. Ali znaš, to je taj promjer koji si ti možda malo smanjio. Postoji šansa da oni nadoknade ovo, a ne postoji šansa ako si ih loše istrenirao da bude. Ne, jer znate, enzimi su se pokvarili. Ne, ne može, ne, pokvarila se veša. Ne može. I to mora sad da se boje, da ništa ne rade, da slušaju muziku, da, i čekaš kad će da se pojavi. I onda, aj za dve nedelje da probamo. I onda, da, nije. Ajde za nedelju dana, opet malo promo. I onda, znaš, ono, posle 8 nedelja, malo dođu, a, e, dobro, evo ih, sad, ajde. Da nastavimo, da radimo. Ali, mislim, ovo postoji, da me ne shvatite pogrešno, to postoji za vrhunski. Znate zašto? Zašto su vrhunski sportisti su mutanti? Da mi pričam priču za NBA. Sad sam već čuo od moj druga Španac koji trenira, personalni trener Poga Sola ceo život. On kaže, pazite, problem sa NBA je najveći jet lag. Ne mogu da ga reši. Oni putuju istočno, zapadno, obale istočno. Ne, jet lag ne mogu da reši. To je problem strašan. Oni svu nauku koju koriste, ne koriste uopšte puno, a svu nauku oni koriste samo za to. Da li da leži dok se vozi, da li da spava na stomaku dok se vozi, da li da im noge budu dignute, da li da u kofi vode drže noge, da li da... Znaš, šta da uradimo da nema problem sa jet lagom? To je neviđen problem. Kaže on, ali pazi šta je najbolji igrač na svijetu. Miami ide, igra utakmicu u Los Angelesu. Tri ili četiri sata, nije bilo razlike. Znači oni putuju 4-5 sati, tamo je 2,5-3 sata razlike vremenske. Dođu u hotel, sutra je utakmica. Dođu u hotel, čekiraju se. LeBron James i Dwayne Wade uzmu privatni jet. 6 sati se voze na Havaje. Još 4 sata razlike. Celu noć tamo provedu, šta rade, piju, jedu, nije važno. Vrate se na utakmicu, 50 poena. Najbolji sportisti, najbolji. Njima se organizam tako adaptira da nema bioritma, nema džetlaga, nema ništa, ne postoji. Može da igra uvek, može da spava, može da ne spava, može da jede, može da ne jede, može da... Zato, mutanti, znači lenci. Tako si teško opterećenje, zato ono, godinama on tako živi. I pošto ima njegov organizam, zato ono, od Čukun dede, koji je ono jedva preživao jer je 2000 crnaca bilo u palubi, i svi su pomrli, njegov deda je preživao, adaptirao se na te uslove. Pa Čukun dede, pa onda njegov pradeda, koji je ono 17 sati na pamučnom polju radio, brao pamuk, on preživao jer se adaptirao njegov organizam. I onda se rodi ovaj, i onda se rodi LeBron James. I on nosi tu sposobnost u sebi da se adaptira na sve. Verovatno bi na rukama on mogao da igra. Kapirate? I pazite, on nema problem jet lag. Ne. On je 2 sata, pa 3 sata, pa 3 nazad. 4 spona. Zašto? Pa nema bioritma. Njegov organizam nema bioritma. Nema dnevni ritam, nema cirkadijalni ritam, ne postoji. Kad treba da igra? U 2 u noć? Ustanem. Ustanem, 4 spojena, dobro. Aj sad spavaš, dobro. Onda sutra igraš, ne u 2 ujutru, nego u 7 popodne, dobro.
35 poena, dobro, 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 kako hoćeš, moj organizam se adaptira kako hoćeš. Pošto ne može drugačije se adaptira, on izbriše bioritam. Izbriše, resetuje sebe i kaže, znaš kad je najbolje vreme da utakmiš? Pa kad ti kažeš. Probudim se i igram. To je nevjerovatno, jel? Zato hoću da kažem, ima i ovo. Jel, ima i ovo. Ali ispričam još jednu stvar, a onda nećemo ništa drugo ne pričati. Trening brzinski izdržljivost. On se sad sastoji od toga da vežbate mozak da trpi kiselu sredinu. U suštini je to. pH vrednost ljudskog organizma je otprilike 7,4. Ne on da sa puni 5,5, to je koža. Nego unutra je otprilike 7,4. Kada je težak trening brzinski izdržljivosti, kada je ekstremno težak trening, padne na 7, 3, jako su male promjene pH vrednosti, puferski kapaciteti su sjajni u ljudskom organizmu. Kada bakice, dekice, čikice imaju plućnu emfizem, probleme, obstruktivne bolesti pluća, onda se pojavlja metabolička acidoza, pada pH vrednost na 7,2, oni padaju u komu. Ispod 7,0, mrtav je čovjek. Mrtav je čovjek, ne može da trpi to kiselu sredinu. Najbolji sprinteri na 400 metara, Michael Johnson. Britanac? Ne, Michael Johnson, na primjer. Michael Johnson, sjećate se na patkice, što trče tako smešno kao... 400 metara. 400 metara, svetski rekord, brzinska izdržljivost, po definiciji. Eto, 43 sekunde, maksimalno sprinta. Po definiciji, brzinska izdržljivost. On završi trku, još je on bio đubre, znate kako je on završi trku, oni svi umiru. Onda on istrči sprint 400 metara, stane, i znate on, svetski rekord. Ne pobedi. Ali šta hoću da kažem? Ti vrhunski 400 metraši, posle trke, uzmete mu kap krvi, dajte na biohemiju, odete u kamericu. I ovaj biohemičar lekar pogleda i pita vas, ko je bio ovaj čovjek? 6-8. Njima pH vrednost krvi posle najtežih treninga pada na 6-8. I ništa. Ništa. Adaptacija. Trening. Ali znate ono, on je rođen da to može da izdrži. On je mutant sa najboljim mogućim treningom. Ne može bez trening. Usain Bolt kaže, znate zašto sam ja... Kako sam ja svetski? Pa najbolje trenira. Pa imam najbolje treninga. Ne noga, dužina, ruke, znate o gluposti, ono dodatni mišić, crnci imaju. Uspiš, šta? Pa bili bi šimpanzi, bili ljudi. Najbolje trenira. Da, ja nosim gen za brzinu u sebi. Da. I imam najbolji trenir. Najbolji moguće. I onda sam se tako adaptirao da 954 ljetrišću. Michael Johnson se tako adaptirao da ima 6,8. I ništa. Znači, mrtvi su. Svi su već umrli. Svi su umrli. I ti si živ. Adaptirao sam se. E, u tom smislu treba razmišljati i o ovo. Zato ono, u tom smislu, da, može to. Može to. Ko može? Ko može, on to može. Ne mnogo često, ne mnogo to je više šteti nego što koristi, ali stvarno, ko to može izdrži, može da mu donese tih, taj neki, jeli, dodatni. I druga ključna stvar, zašto je nenormalan važan kontinuitet treninga? Zašto je nenormalno važan? Pa zato što za 7 dana ne treninga, treba otprilike 4 nedelje treninga da se vratiš na njega. To je mnogo važno razumeti. I vidite da vam kažem nešto što nema veze sa ovim predavanjem. Ali pazite. Znate šta je prvi etički princip lekara? Prvi etički princip lekara je nemoj da pogoršaš zdravstveno stanje. Znači, dolazi čovjek sa upalom pluća, sa infarktom, utrčavaju ovi i kažu, beži, pripremite sto, ne znam što kako, i znate šta je prvi etički princip ovog čovjeka, lekara, koji treba da ga primi? Nemoj da narušiš njegovu zdravstvenu stanju. A ako možeš, ti mu unapredi zdravstvenu stanju. Jer pošto smo mi došli iz medicine, a naša struka je došla iz biomedicine, iz fiziologije, naš prvi etički princip je nemoj da narušiš
zdravstveno stanje sportista. Nemoj da možeš. A ako možeš, povećaj sposobnost. To važi čak, i za sportiste koji hoće da se žrtvuju svoje zdravstveno stanje zbog rezultata. Zato ja hoću da umrem za 5 godina, ali da uzmem olimpijsku medalju. Ali to važi čak i za njih. Zašto? Zato što ako narušiš zdravstveno stanje, ako se razboli ili povreti ili... Pa, uništio si sve. 7 dana netreninga je jednako 28 dana vraćanja na prethodni nivo. 7 dana plus 4 nedelje, to je 5 nedelja. Znači, prehladica od 5 dana netreniranja je mesec dana profesionalne karijere. A dve godine? Ispočetka se. Ne, ne, ali zamislite tu razliku. Zamislite koliko je to važno ako si vrhunski sportista. Zamislite Novaka Đokovića i Rafaela Nadala. Zamislite njih dvojicu. Jedan trenira najbolje. Najbolje što može. Pazi šta jede. Ne znam da li znate, Novak Đoković ima poseban način unosa hrane. Znate kako doručku? Tri zaloga po pauze, tri zaloga po pauze, tri zaloga po pauze. Tako jede. Znači, on je naučen tako da jede. Zašto? Zato što sve što radim u životu, sve što radim u životu se odražava na tenis. Sve. I ja moram sve što radim u životu, mora da ima veze, kontekst, tenis. I njemu je nutricionista rekao, sad kad je bio u Beogradu, moj drugar je fizioterapeut, da je skoro prezentacija. Znaš, ono, to je, to je mučno gledati. Znaš, to je mučno gledati. Znači, meni je žao njega. On je najbolji na sportista na svijetu. Meni ga žao. Znači, on sedne s nama, on ima svoj obrok koji je od nebezglutena, ovo ono, dobro. To mu je rekao, dobro. I onda on, jedan, dva, tri, i onda ostavi, prekrsti ruke i onda 2 minuta s nama priča dok žvaće. I kako bi, šta je tada, da jeste, i onda ponovno pusti. I kako da, da, jeste, igrat ćemo večeras, to je mučno gledati. To je ružno gledati, ono, ne. I sad zamislite njega. Zamislite njega i Nadala koji isto to, isto tako se ponaša. Svaki trenutak svog života je posvećen tenisu, treningu, oporavku. Sve je u stvari trening, sve je trening. Kad spava, to je u stvari trening oporavka. Programiran, doziran, sve to. I pa ste isto treniraju, isto rade, najbolji trenci najbolji. I ovaj jedan dobije kijelicu. To kijelicu. Ovako dobije kijelicu, 7 dana ne trenira. U tih 7 dana ovaj trenira. Ovaj trenira. A Novak posle tih 7 dana, još 4 nedelje, vraća se da stigne na onaj nivo odakle je bio. A ovaj trenira. Jedan udarac je razlika. Ovaj, sad ima jedan udarac razliku. Jedan udarac će kvalitetnije da napravi zbog toga i uzet će titul. Zbog tog jednog udarca, ali na 30-30, Novak će out. Ti baš je out. E, baš, e, to je baš ono što ti nisi radio, a on je baš to trenirao. I zato je nevjerovatno važno, jer ključna prva stavka je kontinuiranost opterećenja. Drugo je usmerenost treninga. I uvijete, to je nama jednostavno, uopšte nije jednostavno. Usmerenost, treba da razvijamo one sposobnosti koje su dominantne. Šta to znači? Pa ako je VO2 max važan, treba usmeren da bude trening prema VO2 max, od pripremnog perioda do finalnog perioda. Veoma, veoma važna zakonitost, da vas negdje nam pomoći. Sljedeća zakonitost, direktno u suprotnosti sa superkompenzacijom, jeste valovitost dinamike trenažnog opterećenja. Nažalost, naš organizam je takav, da ne može da se primeri onaj jednostavni princip. Zamor, oporavak, i ja idem u nebo, idem i napredujem, i svetski prvak sam. Ne, nego pazite kako izgleda trenažni proces. Pazite, neka, evo, takmičarski ciklus, to i vi imate, pravite mi to u vašim individualnim sportima.
U suštini, to jeste tako. Ali pogledajte kako, na primjer, ide ovdje objem opterećenja. Objem se povećava, pa se ovdje malo smanji. Pa se onda povećava, pa se malo smanji. Pa se poveća, pa se smanji, pa se poveća, pa se ovdje malo smanji, pa se poveća, pa se... Grubo rečeno, da, on od početka do kraja raste. Da, on raste. Kao superkompenzacija. Grubo rečeno, da, zamor, oporavak, i raste ta krivulja. Ali nije to baš tako. Postoji valovitost. Mi moramo, posle 2-3 nedelje velikog opterećenja, da namo jednu nedelju nižeg opterećenja, da bi organizam se adaptirao, popravio sve ono što treba i nastavio sa višeg nivoa. To i jeste biološko objašnjenje zakonitosti. Zamislite svoj organizam kao lanac sa nekim alkicama. I vi hoćete sad da povećate snagu tog lanca. Znate, razvijate neku stofom, snagu. Vi hoćete da lanac bude čvršći. Kako se lanac adaptira? Naš mozak je savršen. Kako se on adaptira? On kaže, pa da bi ja bio čvršći, prvo ću da zamenim najslabije karike. Tako, lanac puca tamo gde je najslabije. I mozak, znaš, kaže, aha, to što je najslabije, mitohondrije, popravi mitohondrije. Popravi mitohondrije da ne puca na većem opterećenju, da ne puka. Jedna, druga, treća nedelja, dobro. Jedna, druga, aha, najslabije karike sam ja. E sad kad mi daš odmor, nedelju dana odmora, mozak naš kaže, e vidim, sad ovaj ne trenira tako jako. Sad ja mogu da se stanem i da ceo taj lanac promenim sve ono što treba. Pa ako sam vežbao snagu, malo da promenim i kvalitet tetive. Pa malo promenim i kvalitet mitohondrija. Pa malo promenim i kvalitet ovojnice. Pa malo promenim i provodljivost centralnog nervnog sistema. To što nije slaba karika, ali i to može da mi popravi rezultat. Kapiram? Znači, ceo sad, kad u pauzi, u tom periodu tihe pauze, kad ja malo manje treniram, sada ja ceo moj organizam prilagodim novom opterećenju. Znate ono, da me ne svojete bukvalno, ali posle 7 dana, 3 nedelje treninga, kad napravite nedelju dana pauze, onda organizam kaže, je vidi, pošto drži ono veslo non stop, prave se žulje. E sad ću ja da adaptiram čak i ruku, da se ruka ne povređuje, nije to najvažnije, ali sad imam vremena, mogu i to da popravim. Ću ja malo da napravim žuljiće ovde, malo veće, jače, da ne pucaju ruke kad ona drži, on drži to veslo, da mogu da povlačim. A to ne mogu da radim kad me treniram, kad me zezam, kad me agresivno treniram, onda ne mogu te sitnice da popravim. Mogu samo ono što je krupno, da ne puknem, da uradim bolji trening. Zbog toga postoji ta valovitost dinamike trenažnih opterećenja. I na kraju, nije na kraju, ali skoro na kraju, da vam pobrkam. Ovaj mozak, postoji još jedna izuzetno važna karakteristika, to je heterohronost ili neistovremenost procesa oporavka. Pazite šta ona kaže. Proces oporavka nije isti za sve organske sisteme i za sve parametre, u stvari za sve je različit. Pazite šta to znači. Fantastično istraživanje rađeno na plivačima, na Aleksandru Popovu, znači, Platonu, 78. Trening brzine. Jedan trening brzine, drugi trening brzine. Ovo je oporavak aerobnih kapaciteta, ovo je oporavak anaerobnih kapaciteta, ovo je oporavak brzine anaerobnih alatkovnih kapaciteta. Kad dam trening brzine, ponedeljak ujutru, trening brzine, šta mogu popodne da treniram ili sutra ujutru? Pa evo, posle treninga brzine, aerobne sposobnosti se tako brzo oporavljaju da već za 5-6 sati mogu da uradim aerobni trening. A anaerobni kapacitet se oporavlja tako da mogu tek sutra ujutru uraditi. Dobro. A brzina se oporavlja isto, tek sutra ujutru ili tamo sutra popodne. Znači, jedan trening brzine različito oporavlja različite sisteme. A šta kad dam drugi trening brzine vezano? Jedan pa drugi trening brzine. Pogledajte sad. Pošto sam vezao dva treninga brzine, sad brzini treba 4 dana da se odmori. Jer sam vezao dva treninga, jedan pa drugi. Sad njoj treba super oporavak tamo. A
posle ovog treninga brzine drugog vezanog, aerobnu sposobnost opet mogu već popodne, a anaerobni kapacitet mogu sutra uvijek. I sad zamislite, kako u stvari onda treba razmišljati o trenažnom procesu. A kad se mešaju trenici, evo je brzina, pa aerobna sposobnost. Posle treninga brzine, isto, oporavak je ovakav, oporavak je ovakav, brzina. A šta kad sutra radim aerobnu sposobnost? Onda aerobna sposobnost sad ne može da se radi do tamo, nako sutra. A posle jednog treninga brzine i aerobnog kapaciteta, brzina mi se već sutradan vrati, a mogu i laktatno izdržljivo vrati. Šta mi? Da vidim šta mi treba, kakav hoću trening. U stvari, znate vam, od vrste treninga različiti su procesi oporavka različitih sposobnosti. A i kad vezujete treninge, različiti su oporavci različitih sposobnosti. A uvijek. To može se naučiti. Naravno da može. Naravno da može, nego znate ono, ne. Hoću jednu stvar, to je zajedno. Pa to, nije to vesla i uzme. Šta? Koja energetika? Kako? Natrium? Kako? Auje! To je komplikovano, čovječ. To treba znati fiziologiju, biohemiju, treba znati motoriku. Nije to lako uopšte. U stvari, stvarno treba ekstra kvalitetna ekspertiza. Ako ćeš da budeš trener. Pa izgleda da stvarno ne postoje bez veze fakulteti za trener. Znaš, nije to čišćenje ulice, je li pa mjesec dana. Izgleda treba znati dosta toga. I samo to je važno. Šta znaš? Šta znaš? Ne možeš nešto fakultet, tu knjige poučiš, ali šta znaš? Nego sam htio da kažem da izgleda je to, nije to baš tako lako. Izgleda da nije, je. I na kraju cikličnost treninga, posljednja zakonitost. Mi sve ono što radimo zaokružujemo u neke celine. Mi kažemo nedelju dana, godinu dana, život, olimpijski ciklus. Eto. I mi, grubo rečeno, postoje i ciklusi u trenažnom procesu. Mi kažemo da postoji mikrociklus, neki najmanji ciklus od 7 dana ili 3 dana, mezociklus, nekih mjesec dana, grubo rečeno, i makrociklus kojim se definiše sportska forma. Evo šta je važno da zapamtite vi. Zašto postoji makrociklus godinu dana treninga? Zašto to postoji? Pa, postoji, grubo rečeno, nemojte me bukvalno shvatiti, ali shvatiti bukvalno, grubo rečeno postoji iz jednog jedinog razloga. Da na tom godišnjem kalendaru zaokružimo dan, ili dva dana, ili tri dana, ili nedelju vezanu, kada je najvažnije takmičenje. Samo to misliš, ništa drugo. Znači, mi uzmemo godinu dana, kažemo, počinjemo 15. ne znam koga, avgusta pripreme, kad vi počinjete, i do sljedećeg, do 15. jula imamo takmičenje. To je makrociklus, godinu dana. Trener uzme godinu dana i kaže da vidim takmičenja, dobro, da vidim kakav si bio prošle godine, ti kakav si bio, dobro, dobro, šta nam je cilj, dodamo na svjetsko, dobro, evo, 15. jun, prvi svjetski kup u Nürnbergu. To je glavno takmičenje za nas ovdje. Imamo mi 4 takmičenja, ali ovo je glavno, to je glavno. I u stvari šta mi radimo? Ovo takmičenje, tu moraš da budeš u sportskoj formi. Tu moraš da imaš najbolji rezultat. I znate šta je najinteresantnije? Kako se pravi trening? U stvari kako se programira opterećenje? Pa evo, mi sad stojimo u 15. avgustu. 15. avgust, dogovaramo se za sezonu. Dogovaramo se za sezonu. 15. jula je najvažnije takmičenje, odlično. A šta radimo 14. putujemo. A šta radimo 13. posljednji trening sprinterski. A šta radimo 12. posljednje veliko opterećenje, kontrola. A šta radimo 11. dan pauze. A šta radimo 10. A šta radimo do 15. jula. Do unazad. U stvari se tako pravi. Čemu služe mezociklusi? Da definišu kumulativne efekte treninga. U novembru razvijamo aerobnu sposobnost.
snagu, nešto. Ali zaokruženo, četiri, i onda kad pogledate te četiri nedelje, sve ste vi trenirali, ali najviše ima treninga koji su usmereni ka razvoju te snage. Najviše njih ima, radite li i brzinu i ovo i ono, ali kad pogledate te četiri nedelje, one su tako složene da baš kad je super kompenzacija treninga snage, baš su treninzi snage. Ovo sve ostalo nije toliko važno, možete malo da budete umorni i odmorni, ali trening je tako koncipiran da je baš trening snage u špicu, u najboljim terminima, u najboljim danima, u najboljim... To radi. Tome služe mezociklusi i mikrociklusi u stvari služe da definišu periode rada i odmora. Ponedeljak trening, popodne pauza, utorak ujutru teretana, utorak popodne dužina, ovo je sreda, pauza popodne, znači periodi rada i odmora u nedeljnoj strukturi. Strukturi trening. I evo grubo kako to izgleda, ne znam ni ko je ovo, odbojkaška neka ekipa, nije važno. Treninzi, nedelje, nedelje treninga, grubo opterećenje, ruja neki, nije bitno Hrvati, obim kako raste i pada iz meseca u mesec, intenzitet kako mali raste pre glavnog takmičenja, znači evo godinu dana treninga. Opšta fizička priprema, specifična fizička priprema, testiranje, pauze, evo šta smo radili godinu dana, evo ga plan kako treba da izgleda, sa nekom idejom da smo krajem avgusta, ne znam, bili u top formi jer smo očekivali da dođemo do finala play-offa ili ne znam šta, to je neku u kolektivnom sportu. Hoćete da napravimo 5 minuta pauze? Ajde, ja ću popim vode, ako ja mogu da pričam ko hoće. Što kaže, moj otac, mogu da vas lažujem do kraja dana. Neće biti sreman. Što će izveći 6-20 dana. A dotice Đole da ide 6 dana. Hoće to ova rapa, brat. Ima Đostara, te dobiju. Kaže pa bilo da sam ja čaj danas imao, brat. Kaže, kako rekao? Šest u glavu za dvije. Ne, kiša nije stavlja. E, vidio sam da danas na mostu, da ja mi mahala. Ne registrujem. Veliki klub koji je u Dubrovski. A ne si krenula? Na, nisam to. Pa vi si idete to da biste tamo se spuštali dole, ne znam, ovoj uzbrugice. Rekao mi je Vanja, nisu hteli. Aha, nisu da to. To koliko smo? Do šest? Pa, ovo se jedan. Onda možda i završi. Ko prvi puzzle neses, nosimo ga napis. Ja ću i dalje držim čas, vi izađete, odete. Ja sam čuje. To je ručak, meni to je vam. Ma mislim, nemoguće da vam ispričam, jer imamo problem, nama studenti svake godine traže veći fond časova iz teorije treninga, na primjer i fiziologije sporta. Jer u stvari može o tome, nema kraja, jer 75 časova u 15 nedelja je jako malo u stvari da bi ispričali mi, jer to je sve, zato teorija treninga, sve u sebi podrazumeva, od testiranja, dijagnostike, programiranja, različitih motoričkih sposobnosti, različitih sportova, nemoguće to da, tako sam ja izadvolio. Koliko je individualna, da kažemo, te genetske predispozicije, koliko, i na primjer, kakav je sportista, kada se pojavi koji je trener, koliko to utiče na znači različitost samog treninga? Treninga, a dosta. Prvo, ono, ko može da bude olimpijski šampion, kaže najveći fiziolog svih vremena, Astrand. I on kaže, znate, ako hoćete da budete olimpijski šampion, ako hoćete, morate pažljivo da birate roditelje. Što je prvo, ti moraš da se rodiš sa predispozicijom, moraš da se rodiš sa predispozicijom, jer je adaptacija na trening posljedica genetskih predispozicija. Postoje ljudi koji ne mogu da poprave VO2 max. I nema ih malo, uopšte ih nema malo. Znači, postoje osobe koje ne mogu da napreduje, ono 5% napreduje sposobnost, on nema, takav je, on je non-responder, non-responder. Ne odgovara, ne adaptira se na opterećenje.
A postoje ljudi kojima organizam promeni bioritm. Šta god, znaš, šta god ne daš na bok, adaptira se na klećenje. Tako da je to u stvari sve individualno i znate ono, kad radite sa vrhunskim sportistima, to u stvari je eksperiment. U stvari ti nemaš pojma, jer on ima svoje, on je svoj, opterećenja, grubo ti znaš, ti si naučen, znaš od prilje, ali kod tog vrhunskog sportista verovatno to nije baš tako. I onda redovno ga kontrolišeš, gledaš, pitaš, pratiš, špioniraš, jel spava ili ne spava, i na osnovu toga zaključuješ da li možda malo da promeniš, to je eksperiment koji se nikad ne završava. U stvari se nikad ne završava. Ali da vam ispričam za gen, sad već znamo nešto, nismo znali ništa. Za 2002. ne znam da li znate, se završio najveći projekat u istoriji čovečanstva, čitanje ljudskog genoma. Najveći projekat ikada u istoriji čovečanstva. Radile su ga privatne i društvene firme i društvene agencije u Americi. I pročitan je ljudski genom, pročitan. Ne znam, 42.000 nekih alela, tamo hromozoma, denga. I to nije ni početak priče, jer sad treba da znamo šta oni rade, što je... Ali je pročitan ljudski genom. I umeđu vremenu, u prethodnih 10 godina, postoje grupa istraživača, jedna grupa iz Italije, jako jaka, biohemična, nema veze sa sportom. Ali su oni izgleda utvrdili nekoliko gena koji, na primer, daju ekspresiju aerobne izdržljivosti. I znate, slagat ću vas, ACTN3 je za kvalitet mišića vlaka. Postoji neki aktinin, ne znam, 3, to je neki gen koji izgleda direktno utiče na ekspresiju teških lanaca meromiozina koji definišu tipove mišićih vlaka. I znate, ako imate izoform ovaj, imate spora vlakna, ako imate izoform ovaj, imate brza vlaka. E, ima i nekoliko gena, slagat ću vas, 6, 7, nemojte mi držati reč, koji izgleda su geni za izdržljivost. Izgleda su geni za izdržljivost. I sad imate jednu analizu, Rostojić to radi, Rostojić je najveće ime naše nauke ovde, on je prvi uveo to na Balkanu, nema nigde to, nema samo u Beogradu do reda. Uzme on krv, analiz, jedna laboratorija je naučila kako se to radi i vi uradite gensku analizu. Gena. Znači, da li imaš sve gene za izdržljivost? Ako ih imaš, ti si adaptibilan, možeš da treniraš, možeš već od... Ako nemaš sve, nemaš sve. Znači, manja ti adaptacija... Tako, eto, to je, na primjer, interesantno. Sam ti odgovorio na pitanje, ne znam što smo pitali. To je jako interesantno. Da vam ispričam jednu priču koja je fantastična. Vi znate da postoji brza i spora mišićna vlakna, tip 1 su ovako. Spora mišićna vlakna, crveno ovako, onaka tip 2, dugo smo mi mislili da se dele na tip 2, 2B i 2C. 2C su neka intermedija prelazna, mogu da budu jedna i druga, 2 su izdržljiva brza, znači i brza su i izdržljiva, to su ona glikolitička vlakna, i 2B su, ali nema 2B, ima 2X. Pazite, 2B su najbrža vlakna u životinskom svetu. Inače, miozini kod... Miozinska struktura kod leoparda je gotovo identična kao kod čoveka. Isto imaju brze i spore vlakna, isto imaju... Ali, postoji tip 2B mišićnih vlakna, to su najbrža vlakna u životinskom svetu. I izgleda da su ih neki naši preci, neandertalci, možda imali. I mi imamo gen za 2B vlakna, ali taj gen je blokiran. Taj gen je nekako blokiran i nema 2B. Ljudi nemaju 2B vlakna, oni imaju 2X. 2A i 2C. A imamo gen za 2B. I eto vam kako ću otvoriti trčati sprinter i 70. Kada otkrijemo koji je to gen i kada otkrijemo alternaciju njegovu, modifikaciju, u stvari šta ćemo mi uraditi? Ono što se već radi u medicini. Uzmemo virus. I šta je virus? Virus je opna i genetska modifikacija u njemu. Mi ćemo uzeti virus, zaraziti virus sa ekspresijom, sa alternacijom DNK gena. I onda ubacimo virus u organizam, virus se zakači na mišićnu ćeliju, ispljune DNK sadržaj, on uđe u jedro, napravi alternaciju, skloni blokadu sa 2P mišićnog vlakna
i počet će da se proizvode 2B mišićna vlakna kod nekog novog Usaina Bolta. I on kad se pojavi sa tim tipom mišićna vlakna će trčati ko zna koliko. 8, 7, vidjet ćemo, 6, vidjet ćemo. Znači, sve u principu stvar adaptacije i gašenja i paljenja. Bravo, pošto adaptacija. Pošto ja sam studirala antropologiju, onda ovo sve se nadovezuje na to. Bravo. Tako da vam je. Bravo. Ali vidiš šta još postoji. Ali to je jako dug proces. To je nevjerovatno dug proces, jel je to? Ja, mi sad pričamo o dopingu, jel? O dopingu. Ali to je nevjerojatno interesantno, ali nevezano za doping. Nevezano za doping. Znači, postoji nova naučna disciplina koja se zove epigenetika. Epigenetika. Mi smo godinama pričali o genetskoj ekspresiji života. Ne? Ono što mi je zapisano u genima. Tako? Ja imam bradu, jer to mi je zapisano u genima. To je genetska ekspresija. Genetika. Međutim, imate mnogo dobre istraživanja za njih 20 godina koja kaže pa dobro, ali i uticaj sredine utiče na gen. Tako, i uticaj sredine utiče na gen, na DNK. E ta naučna disciplina se zove epigenetika. I pazite u teoriji, ne u teoriji. Ne znam da li znate, Carl Lewis je mutant od dva mutanta. Carl Lewisova majka je reprezentativka američka u desetoboju, otac NFL igrač. On, ona mutant brza, on mutant brz. Oni su ukrstili i napravili Carl Lewis. Carl Lewis ima dobru šansu, ili Usain Bolt, ima dobru šansu da se oženi sa sprinterkom. Verovatno neće oženiti ženu koja je diplomirani ekonomista i radi u Erste Banci. Ne vidi. Ne može da dođe do njega. On se kreće među sportistima, radi za sport. Znači, verovatno će oženiti atletičar. Ako je ona brza, dete njegovo će biti mutant. I u stvari, tako se dupliraju geni, dobri. Plus, postoji i epigenetika. Pošto je pradeda od Usaina Bolta trenirao sprint, pa deda trenirao sprint, pa on trenirao sprint, pa njegovo dete trenirao sprint, pa njegov unuk trenirao sprint, taj uticaj sredine će već na njegovog unuka poveno da se pokaže. Kapirate? The gen će se promeniti pa će on biti još brži. I u stvari će trčati 9 sekundi. Može biti li, pošto ste rekli sad u medicinskoj putu, u nekim x godinama, kada se otkrije, moće se otkrije taj, to ste pričali da 2B, B. A CFN3 je, ali 2B više. 2B više se obatno. Da li to može da se desi mutacijom nekom na genu? Znači se desi neki, i bukvalno da nazovemo grešom, prirodnom. Može, inače se dešava mutacijom promet. Sa mutacijom rodi dete bez te blokade. Moguće. I da li to znači da može tim putem taj gen da se razvija dalje ukoliko se spoji? Pa teoretski se već desilo. Teoretski već je to neko ima. Verovatno ima da to biti. Verovatno. Vidite, mutacija neka daje šansu da se to već nekad desilo. I verovatno se desilo. Samo što taj bio viking, rođen 1302. Bio kovač. Razumijem, nije trčao sprint. Onda ne znamo za to. Ali tako se inače dešava modifikacija. Znači, desi mutacija, taj čovjek nosi to u sebi, da li će njegovo dete naslediti taj gen koji ima to? To ne mora da znači tako. Ne znači. Ne znači. I to pitanje da li je 50%. Možda je skroz recesivno, možda je... Znači, pitanje. Jasno, i tek da ono druge generacije 25%. To je sve manje i manje, ali se to sigurno već nekom desilo. Sad sam teo još nešto da mi... Da. Da. Poslednji belac koji je dominirao sprinterskim disciplinama, zvao se Vladimir Barzov. Rus, 70. godine, 4 godine, gde god vidi crnce onih pobeda. Gde god ih vidi, svetsko prvenstvo olimpijske igre, gde god ih vidi pobeda. Iz dva razloga. Iz dva razloga. Prvo je novi metod treninga, sa njim je počeo pliometrijski trening. Vrhošanski izmislio pliometrijski trening i rekao, daj ono brzo, malo da probamo sa njim. Ako umre ništa, tako ne umre, bit će prvo. I oni napravili pliometrijski trening sa njim. To je jedan razlog. Ali drugi razlog. Babo, kako da sam ti. Odlična ideja. Odlična ideja. Ali drugi razlog. Njegovo prezime je Barzov,
brzi. Da, on je Brzić. Iz istorije negde, tako da, je bilo. On je Brzić, on je u stvari Vlada Brzić. On genetski nosi ACTN3 takvu modifikaciju koja se uvek ispoljava u brzim mišićnim vlaknima. I to je toliko dominantna osobina u njegovoj porodici da je prezime dobio po tome. Prezime dobio po tome. I kad se spoji to sa dobrim treningom ili sa dobrim dopingom ili sa dobrim... Ili, znaš ono, dobijete u stvari to da neko trči 10.02 ili 10 ili 9.20 ili 7 sekundi. E, to je moj omiljeno pitanje, ono, a gde su granice ljudskih mogućnosti? Pa 0 sekundi na stomaku. To je granica. Jer ako budemo živeli 100 miliona godina, mi kao vrsta, takva će modifikacija, promenit će se struktura tetive, promenit će se, znaš, poluge će se promeniti. Novi mišić će da nastane, jer tako će... Samo ako to bude bilo potrebno. Šalim se, ako to bude pod uticajem sredine, a pazite uticaj sredine, pošto smo mi kao civilizacija postavljamo sve debilniji i debilniji, a volimo dodir granice ljudskih mogućnosti, pa postoji dobra šansa da u nekoj dalekoj budućnosti imate specijalne grupe ljudi, sekte, sportista, koji žive u izdvojenim gradovima, na izdvojenim lokacijama, koji se mešaju samo između sebe, da bi stvarali novu sortu ljudi koja će trčati 9.24, pa onda 9.23, pa onda 9.22. I pod uticajem sredine, njihova sredina će biti takva da non stop treniraju i da jedni sa drugima prave decu, pod uticajem sredine, kroz 1000 godina, rodit će se dete koja će trčati. Razumete? To je dobra šansa, ako preživi olimpijski pokret, pa to će se desiti. Ako preživi, to će se desiti. U stvari, mi debilčići, koji vjerojatno nećemo ni ustajati više na tog nečega, jedna mala grupa ultra selektiranih ljudi, nadljudi, koja živi na 4 mesta na kugli zemaljskoj, ima male gradove, tamo se hrani, tamo jede, tamo ih neko, spoljašnja sredina je takva da ih uvek adaptira na novo opterećenje, to je neki naučno-fantastični film. Neki naučno-fantastični film, ali tako će to izgledati u stvari. To je mnogo zanimljivo, kad genetika u sportu je, to je nova oblast. To je nova oblast, to je sve više i više istraživanja koji se time bavaju. Jer vidite, mi kažemo identifikacija talenta, evo je. Kad budemo to znali, evo je. I skineš 16 gena i kažeš vaše dete ima 16 od 16 za izdržljivost. On je talentovan za sve preko 3000 metara. Da li će on biti, mislim, možda neće, možda voli gitaru, možda neće biti sportista, ali ako se bude bavio sportom, on je talent, ima to u sebi. On nosi u sebi gene za, ne znam, neku aerobnu izdržljivost. Da se interesuje još nešto. Odlično. Znači mnogo šta u genetici, ali to vjerojatno nije tema. Da, nije. Ne znam, ja puno o tome, ali ja tu to nešto mnogo. Pratim šta se dešava, se ne bavim time. Ali čitam šta se dešava, moram da znam šta je grubo, šta se, kuda idu ta istraživanja. Vezano za sport, za ovo drugo ne. Ali znate, nije to rješenje problema. Kad ga budemo zarazili virusom i kad bude dobio 2B gen, znate šta će se desiti? U 80. metru ćemo pućiti tijelo. To je sljedeće. Jer vi jedno kad uradite, a i znate šta? A šta ako taj 2B gen, to kad ga zarazimo virusom, a šta ako se to odrazi na srčani mišić, dobije infarkt u 20. godini? Staviš turbomotor na fiću. Znači, ovo je teška pojednostavljena priča, ovo je teška simplifikacija problema, ali grubo rečeno, to je taj pravac razmišljanja, to tako će... Pa mu navesti srce, pa mu navesti tijelu, pa mu navesti... E, jeste, ali znate šta... Znači, to sad ide paralelno sa sportskim treningom, stvari da kažem. To nije nešto što će jednom da se skupi pa će zajedno da... Jeste, ide paralelno pa će uzeti nešto, trening će nešto uzeti od toga kad bude bilo. Ali je generalno problem sa to genetikom, jer smo mi pročitali sve. Mi ne znamo ni, pazite, mi ne znamo ni sve osnovne funkcije svih tih. Prvo, 90% informacija bez značaja. 90% informacija ne nosi nikakve informacije, u stvari mi ne znamo šta nosi.
Mi u našem DNK imamo informacije od prve ćelije do čoveka. Mi možemo, kad bi znali kako da aktiviramo gen, mi bi mogli da budemo ono što smo bili pre 5 miliona godina. Ne znam odakle smo nastali, od delfina. Kad bi znali da pokrenemo gen deteta u majčinoj utrobi, ono bi se rodilo kod delfina. Kad bi znali kako to da aktiviramo. Jer ta DNK nosi sve informacije od prve ćelije, ono u prasupi, do vas. Sve informacije nosi u sebi. Samo što su 95% njih blokirano. Blokirano. Ali nije ni to problem, nego kad budemo saznali kako svi ti geni funkcionišu, ono što tek ne znamo je kako interakcija utiče. Znate, kako interakcija utiče, jer geni nisu H2 plus O je H2O. To nema veze. To nema veze. To nema veze. Nego njih 2 plus ovaj treći plus malo od onog četvrtog daju nešto. A ovih 30 plus onih 20 plus jedan ovaj izomorf ovaj daju... Nema logike, jel? Zbog toga i jeste tako raznovrsan život i zbog toga se i dešava sve to što se dešava, jel? Zbog toga imate toliko raznovrsnih stvari na kugli zemaljskoj. Znači, u stvari, taj čovjek je sa predsjednikom Amerike izašao, zato je sa knedlom u grbu rekao, ne znam da li znate, ali mi smo završili najveći projekat ikad u istoriji čovječanstva. Smo mi završili. I ja sam, znate, to je neverovatna čast, privilegija, zahvaljujem se svima, svakoj čistačici koja je radila sa nama, to je fantastičan uspjeh. Mi ne znamo ništa. Znači, to je početak, prapočetka, početka poznavanja genetike ljudskog genoma. Znači, to je, znamo da postoji, znamo da postoji, to sad znamo. Naslov knjige. I evo ima ga tu, ima 42.000 i ne znam koliko ima tih, da je to... Nepoznatih. E, a to, to sad, to neko mora će pametni od mene, ja to, tu i nemam pojma, ništa. Samo kratko da vam ispričam razliku između treniranosti i sportske forme. Ne, nemam vremena, ali to je interesantno. Treniranost je visok nivo svih onih parametara od kojih zavisi sportski rezultat. Znači, mi kažemo, naš sportista ima optimalnu izdržljivost, optimalnu snagu, optimalnu repetitivnost, odličnu brzinsku izdržljivost, odlično vesla, odlično sve radi. Treniranost je preduslov za sportsku formu. To je preduslov za sportsku formu. Ali nije sportska forma. Jer, pazite, ono što je ključno, dominantno, jeste softver. Hardver mi treniramo, radimo sa njim, razvijamo ga, veća snaga, veća brzina, ali da bi hardver mogao da radi, mora softver da bude fantastično u treniru. Psihički, taj CNS nivo, u stvari je razlika između treniranosti i sportske forme. Odnosno, šta je sportska forma? Ima 100 različitih definicija, ja ću vam reći najgluplju, ali u stvari najbolju od mog profesora koji je meni držao teoriju treninga. Kad vam je pročitam, vi ćete razumeti da vam u stvari ništa nisam rekao. Ali ne može, nema, bolju nisam vidio. On kaže, sportska forma, te znate još šta je sportska forma, u svim sportu, ne, spazite, i u streljaštvu, i u veslanju, i u aikidu, i u boćanju. Šta je takmičarska forma, da budeš prvak u tome? To je harmonično jedinstvo. Pazi, super je termin. A šta znači harmonično? To je harmonično jedinstvo optimalnih, ne najboljih, nego optimalne pripremljenosti svih onih sposobnosti i osobina od kojih zavisi rezultat. U određenim uslovima i u datom trenutku. Znači, pazite, ništa vam nisam rekao u stvari. A pazite, nema bolje definicije.
To je harmonično jedinstvo. Harmonično. Šta to znači? Pa mi kažemo VO2 max je važan za uspeh u veslanju. A što onda veslači nemaju 95 VO2 max? A to narušava neke druge stvari. E, narušava neke druge stvari. Znači, ne treba baš 95, nego treba optimalno. U principu što više, ali tako da ne narušava, na primer, snagu i izdržljivu i repetitivnu snagu. I znate, zato je taj termin harmonično jedinstvo. Jer da nije harmonično, onda ovako. Kako da budem prvak u veslanju? Pa šta je važno? Izdržljivost 100 VO2 max. Snaga 300 kg iz meča odližeš. E, repetitivna izdržljivost milion puta da možeš da podigneš. Najbolje ovo, najbolje ovo, ne, e, a ne može najbolje. Jer kad je ovo najbolje, onda ovo nije. Da? Znači mora... Pa u stvari evo šta mora. Mora da bude harmonično. Jedinstvo, optimalne pripremljenosti, optimalne, ne najbolje, nego optimalne pripremljenosti svih onih osobina od kojih zavisi rezultat i što je nezgodno u trenutku. Tad. Jer vidi, boli me dupe ako su u sportskoj formi 24. augusta. Pa na štrandu si tad. Boli me ovo, šta to znači? 13. juna. Ako nisi tad u sportskoj, pa šta mi briga, pa ovo ostalo, ne zanima. To što si ti prvak sveta u nezvaničnoj trci, na treningu, znaš koliko je takvih bilo, Kineza koliko je takvih bilo. Znači, to je najbolja definicija koju sam ja vidio. Sportska forma ima fazni karakter, grubo rečeno, mi jako kratko možemo da budemo u top sportskom rezultatu. Jako. Znate zašto? Ne možemo da vozimo 7000 obrtaja dug. Kada smo u sportskoj formi, naj, po znacima navoda, napaljeniji je centralni nervni sistem, on je najpripremljeniji. Najbolji smo u parametrima snage, izdržljivosti, brzine i ovo. I to može malo kratko da traje, jer je to period u kome ja vozim na 7000 obrtaja. Ne znam da li znate, Formula 1, dve trke se voze sa motorom. Posle dve trke i dve pripreme, kako mi zove, borba za pol poziciju, posle četiri vožnje vadi se motor. Zašto? Pa karike su klipovi. Nije više to. Zašto? Zato što on vozi uvek na 10.000 obrata. E, vrhunski sportista, kad je u top formi, po njemu je produvano sve tako da on na 10.000 obrata vozi. I pošto tako vozi, on to može 7 dana, 2 nedelje, i ne može. I možda može još jednom skoro da dostigne taj rezultat, još jednom, ali ne ubrzo posle toga. Nego mora da se obori, pa da čeka tamo mesec, dva, tri, još možda jedan pikić da ima sportske forme. To je sportska forma. Zbog toga mi imamo fazu ulaska u sportsku formu, pripremni period, pretakmičarski period, uvodne trke, imamo jako mali pik forme. I pazite, ono o čemu smo pričali, mi imamo pad forme, ali pad treniranosti je minimalan treba da bude. Jako važno zapamtiti. Šta je nama važno? Cilj svakog trenera je postigne najbolji rezultat na najvažnijim takmičarima, jednostavno rečeno. I dan danas 70% olimpijskih takmičar, olimpijaca, ne postigne najbolji rezultat na olimpijskim igrama. Zašto? Pa zašto je to mnogo zajebano. Zavisi od milijardu faktora. Od milijardu. Znači, samo 30% njih stvarno napravi najbolji rezultat te sezone ili svoj najbolji rezultat na olimpijskim igrama. Zavisi od milijardu faktora. A cilj je upravo to. Da treba na takmičarskom, najvažnijim takmičarima ostvarimo najbolji rezultat. Koji faktori utiču na dostizanje sportskih sporta? Visok radni potencijal, znači nivo treniranosti mora da bude visok. Ali pazite, ono što je ključno, CNS, savršena neuromišićna koordinacija zadužena za maksimalnu ekonomičnost kretanja. To je ključna stvar. Jer pazite ovo, vi imate nivo treniranosti sličan cele godine. Manje više, ali kad uđete u takmičarski period, nivo treniranosti je manje više isti. Ali
rezultati, razlika velika. Zašto? CNS. CNS je problematičan. On mora da bude savršen. Jer zato on je ono ultimativni gospodar koji kaže ovako se kontrahuj, ovako se kontrahuj, ovako se... I ako on ne radi savršen, nema veze što imate 70 potrošnje, vi nećete dobro vesti. Nema veze što imate snagu, nećete dobro vesti. Nećete, jer je on ključ za sportsku borbu. Nažalost, mi malo znamo o centralnom nervnom sistemu. Malo znamo o tome, on je jako zamorljiv, jako je problematičan, zato postoje, to je jedan od razloga zašto postoje psiholozi u sportu, oni to rade, oni to rade. Omogućavaju centralnom nervnom sistemu da dobro koordinira ono što je trener razvio u trenažnom procesu što se tiče funkcionalnih i ovih sposobnosti. Ali, ovo su ključni elementi sportske forme, ali ima još jedan element. I evo da pričam interesantnu pričicu, pa nek ide život jedan. Jedan od najboljih sportista posle Drugog svetskog rata je bio jedan čuveni oficir Češke armije, zvao se Emil Zatopek. Verovatno u tim 50. godinama najbolji atletičar sveta. Sve je prugač, prije i 5000 metara. Interesantan po dve fantastične stvari. Jedna stvar je da je on zvanično prvi čovjek koji je potvrđeno radio intervalne treninge. On je izmislio to. Ne shvatite me bukvalno, nije. Priča se da je već 20. godina, da su neki sportisti na Novom Zelandu nešto slično prime... Znači, znate, teško je reći ko je taj, ali u svakom slučaju sa Emilom Zatopekom na javnu scenu nastupa intervalni metod treninga, koji je i dan danas dominantan, apsolutno u svakom smislu, jel, za razvoj, bilo koje sposobnosti. I to je mnogo interesantna priča, ali nisam to treba. Druga interesantna stvar. Nemojte me držati za reč koje godine, ali na primjer 55. godine Prag dobije organizacija Evropskog prvenstva u atletici. Emil Zatopek u prime, u najboljem periodu. I on se dogovori sa svojim trenerom i kaže, slušaj, hoću da ih ubijem na 50. Hoću da ih ubijem. Znaš, ovo, obori rekord. I ovaj kaže, dobro, jel znaš šta to znači? Ovaj kaže, reci, šta to znači? Moramo još više trenera. Inače, Emil bio poznat po tome što trenira kao Scott. Radio je treninge 100 puta 400 metara. Intervalu. Zvali su ga Emil Grozni, kad trči kao da se raspada od života. Kao da će sad da stane, kao da će sad da stane, ali kidna. I on kaže, nema problema. Uvijek kaže, nema problema, nema problema. Godinu dana on je uzme iz vojske, ogromna količina treninga, dve nedelje pre početka u suprenstvu, zagljavaju bolnicu. On zagljavaju bolnicu, infuziju, ono klasično. Padne u ovom sistemu, upala gornjih disanih puteva, bolnica, ne može usta ni skrenuti. I leži dve nedelje u bolnici, od 10 dana leži u bolnici. Infuzija, nema ničega. Otkaže se naravno evropsko prvenstvo, učestvovanje na njegovom svijetu evropsko prvenstvo, on posle 10 dana izađe iz bolnice, dođe kući, kaže ženi, ja idem na evropsko. Ona kaže, zovi šef. Zove šef, kaže, idem na evropsko, kaže, ne, ideš, zabranila ti je vojska. Kaže, ej, on kaže, dobro, zvaćete generalstvo, načelnik, da kaže, zabrani, ne možeš da učiti. On sa predsjednikom dobije dozvolu od predsjednika da na svoju odgovornost se takmiči. Pojavi se na trci 5000, obori svjetski rekord, pojavi se na 10000, obori evropski rekord. Uzme dve zlatne medalje. I on kaže, ne mogu to da objasnim. Ne mogu to objasniti, ali iz nekog razloga, tih 10 dana koje sam ja proveo u bolnici, kao da su nekako spakovale sve te moje hiljade kilometara trčanja, rada koje sam ja ove godine, ono, nenormalno sam trenirao. I ne znam, te dve nedelje, to što sam leo, kao da se nekako to staložilo u meni i da vam kažem, ja kad sam se pojavio to jutro na trci, nikad se bolje nisam osjećao. Nikad se bolje nisam osjećao. On je u stvari objasnio fenomen koji mi danas znamo kako se zove.
zove se tapering, ili taper, ili dobaranje opterećenja. I mi danas znamo, najveći naučnik na svetu iz te oblasti je Španac, Vaskijac, Inigo Muhika se zove, koji je objavio ono, dosta radova iz te oblasti, najveće ime, zovu ga svi živi da drži predavanje o tome. Kako se vrši obaranje opterećenja neposredno pre takmičenja, da bi se poboljšao sportski rezultat. Ali, u čast Emila Zatopeka, što je on prvi koji je to u stvari definisao na jedan primitivan način, na svojoj koži. Ukucajte malo na Google. Taj fenomen se i dan danas njemu u čast zove Zatopekov fenomen. Ili tapering, ili obaranje opterećenja, ili taper, ne znam kako bi ga dijeli preveli. I u stvari šta on predstavlja? Pa tačno kako je Zatopek rekao. To je neposredno pre takmičenja, značajno obaranje opterećenja, da bi se nivo radne sposobnosti podigao i rezultati, neki rezidualni zamor izgubio. Na šta sve utiče taper? Mi sada znamo dosta toga. Biohemijski imamo tačno objašnjenje zašto se poboljšava sportsko postignuće. Ali za vas je važno, znate ovo, dokazano je na 1000 različitih primjera, da od 2 do 6% u zavisnosti od discipline se popravlja rezultat. Znači, ljudi koji primenjuju taper i koji ne primenjuju, razlika je od 2 do 6%. Pazite, 2% na vrhunskom rezultatu. Na 7 minuta. 2% za vrhunski rezultat. Na primjer, manje od 1%, manje od 1% je razlika između prvog i devetog u trci na 100 metara na poslednjim olimpijskim igrama. Ispod 1% je razlika. Jer svi stanu, znači svi najbolji na svetu u stvari stanu u 1%. I znate, a ko je bio prvak na 100 metara olimpijskim igrama? Pa bio je Usain Bolt. A ko je bio drugi? Kako bi jaše neki crnja, da? Znači, to niko živi na pamet. a kako se radi taper? Kako se radi taper? Ima jedno dobro predavanje, da vas ne imaju pojma. Ali, grubo rečeno, mi kažemo pad opterećenja. Pa šta znači opterećenje? Mi ga definišemo pre svega obimom i intenzitetom. I šta se u stvari radi? Grubo rečeno, sve niskog intenziteta se izbacuje. Ostaju samo najveći intenziteti. Po nekim istraživanjima uplivanja, čak do 80% može da se smanji obim treninga. Pazite, to je neki klizajući taper, ali je to ekstremna vrednost i može tako. U nedelji ili dve nedelje pre takmičenja, nekad vrhunski plivači od 10 sati treninga koji su imali ostave dva, za celu nedelju, ukupno 2 sata treninga, 20 minuta dnevno. 20 minuta dnevno. Ali... Da, više. Ali ostaju samo špicevi. Samo špicevi ostaju u stvari. Samo najveći intenzitet ostaje. I u tom periodu, znate šta je interesantno? Efekti tih treninga, špicera, su u tom periodu veći nego kad radite klasičan trening, klasične nedelje, klasično opterećenje. I u stvari šta je pozitivna forma, to je taj Španac i pokazao, i Nikomu Hik. On kaže, vidite šta je važno, radite dobre treninge. I onda 2-3 nedelje pre taperinga, 2-3 nedelje pre obaranja opterećenja, počnete sa najboljim opterećenjem visokog intenziteta. Ono, šta najviše ima transfer na takmičarsku aktivnost? Trka ili deo trke, vi znate koji su vam najbolji treninge. Počnete 2-3 nedelje sa njim. I onda u taperingu te dve nedelje ostavite samo te najspecifičnije, najbolje treninge. Znate što je interesantno? Efekti tih najboljih treninga su mnogo veći u taperingu nego u ove dve treninge. Znači, što to je u formu. A kako se to postiže? Sve niskog obima se izbacuje. I u stvari, vi zadržavate nivo treniranosti najboljim treninzima, a oporavljate organizam zato što glupe, po znacima na ovo, glupe treninge, družine, ovo, ništa. Ništa, sve se briše. To traje do 35. Znači, to traje do 35 dana. Vrhunski plivači u godini olimpijskih igara, 35 dana pre početka olimpijskih igara, spušta, spušta, spušta,
spušta, spušta, spušta, pet nedelja, poslednjih mesec dana preolimpijskih igara, on je u stvari da, trening kratak, najspecifičniji moguće, a sve ostalo, masažice, zašto? Zato što su ogromnu količinu imali u prethodne 4 godine. Sa 3,5 godine slavije. Da, ogromne količine treninga i on poslednji mesec dana je da bi isplivao najbolje što može. Šta mi koristimo u treningu? Mi kažemo, u treningu, da bi napravili adaptaciju, koristimo trenažne stimuluse, tako. E, a šta su trenažne stimulusi? Po trenažnim stimulusima podrazumevamo sredstva, metode i opterećenje. Nemam vremena, ali šta su sredstva? Koja su sredstva? Evo, ja da bi vama održao predavanje, ja sam koristio jedno jedino, i dva sredstva. Koristio sam reč, to je sredstvo kojom sam ja vama prenosio informacije, i neki video zapis, ili nešto, tako kako se zove. E, sredstva u tehnologiji treninga, sredstva su vežbe. I znate ono, znate koliko je to interesantno? Čime pravimo sat? Znate, kao, ajmo, sat kao nešto što je pipa, pa moramo. Čime pravimo? Da mi moramo da napravimo dobar sat, moramo da imamo mnogo dobra sredstva. Jer je mnogo tanke, lepe pincetice koje su u stanju da uzmu onaj mali šrafić, pa da ga stavi, pa da tačno tamo da je, ako nemamo dobro sredstvo sa kojim radimo, ne možemo da napravimo sat. Tako? I pazite, to je mnogo zanimljivo. Jedino sredstvo koje mi koristimo, 99% jedino, jedino sredstvo koje mi u trenažnom procesu koristimo je vežba. Nema drugog sredstva, nema trećeg, nema petog. Vežba. Kakve su nam vežbe koje radimo? Zato mi kažemo da, zato ono, pokaži mi vežbe koje trener koristi, reći ću ti kakav je trener. Pokaži mi vežbe, jer to je, koje vežbe on koristi. Evo mi šta priča, pusti ovo to što priča, to je super. Vežbe. Jer vežbe ubacuju stimulus u organizam, a stimulus, na taj stimulus se adaptira organizam tako kakve su vežbe, tako će biti. Ja znam da je to glupost. Glupost neviđena. Glupost neviđena. Evo da vam objasnim najplastičnije moguće. Krajem 19. veka se pojavila prva knjiga o teoriji treninga. Znate ono, tek 19. veka je u stvari sport postao poluprofesionalan, da nije ono bio vezan sa ratom, sa vojnim veštinama, sa prva knjiga teorije treninga. Znate šta je rekla prva teorija treninga? Šta trčite? 100 metara. Pa kako trenirate? Pa 100 metara. Samo trčite 100 metara. Ono što vam je disciplina, pa to trenirate. Logično, specifično, da. Da, i tako su ljudi trenirali 20 godina. Međutim, onda neko počne da radi sklekove i bude bolji. Onda počne neko trči dužinu, pa bude još bolji. Onda neko počne da radi koordinaciju, pa bude još bolji. I onda, znači, krenulo je odatle. Znači, to je mnogo interesantno, krenulo je odatle. Međutim, onda su ljudi videli da ne može to tako, da ti ne možeš takmičarskom disciplinom da razviješ sve sposobnosti. Pa su onda počeli da treniraju malo i 200 i 50. Pa su onda počeli 400 i 60. Pa su onda videli da čak ne moraš ni da trčiš, možeš sklekove da radiš, da će i to malo uticati na rezultat, malo. Ali sve to, i onda se to razvodnjavalo. I onda je to počelo se razvodnjava. Tamo negde do 70-ih godina 20. veka, 80. I onda se to toliko razvodnilo, da je onda jedna druga grupa rekla, ja čekaj, ali ipak treba da bude specifično. I onda je to počelo da se vraća. Ta kugla je sad počela da se vraća. E. Tako da mi sad živimo u periodu teorije treninga koja kaže, treba težiti specifičnom treningu. Ali pogledajte šta kaže Vladimir Zaciorski, najveći ikad. On kaže, znate između čega stoji trenažni proces? Između dve suprotnosti.
da bi bio dobar na 100 metara, moraš da treniraš što je specifičnije moguće, znači 100 metara. Ali ako treniraš najspecifičnije moguće, mnogo brzo ćeš dostići adaptaciju i kraj. Nema više efekta. Znači, trenažni proces u stvari stoji između dve krajnosti. Što specifičnijeg treninga za specifičnu aktivnost, ali i što nespecifičnijeg treninga da se ne bi iscrpela adaptacija na specifično opterećenje. I pazite šta on kaže. Evo, pogledajte najbolje sovjetske olimpijce. Da li znate šta rade prvu godinu posle olimpijskih igara? Pa rade sve što nema nikakve veze sa takmičarskom aktivnošću. Oni samo u četvrtoj godini, u godini olimpijskih igara, samo tada koriste najbolje metode. Bacač kugle samo u četvrtoj godini koristi vežbe koje najveći efekat imaju na bacanje kugle. Jer ako to koristi prve, druge i treće godine, adaptirat će se, nema efekta, nema rezultata, nema. Znači, u stvari, pa između te dve krajnosti. S jedne strane treba da bude što specifičniji, a sa druge strane treba da bude što nespecifičniji. A gde je rešenje? Pa kao i u budizmu, jel? Pa kao i u budizmu. Znate, onaj sedi na obali, meditira, i ono dva meseca meditira i ne može da nađe svoj put, jer je Buda, Gotama. I onda prolazi čamcem, prolazi otac i sin, muzičar. I otac kaže sin, vidiš sin, kad suviše zategneš žicu, ona pukne. A kad je suviše opustiš, ne čuje se zvuk. Srednji put je najbolji. I Gotama pronađe filozofiju svog života i na tome se zasniva budizam. Sredina, zlatna sredina. Ničeg previše, ničeg premalo, srednji put. E, u trenažnom procesu je srednji put. Srednji, on je između nespecifičnog i specifičnog, između je. Šta to znači? Pa najbolje su specifične vežbe. Da li treba da se koriste? Pa ne treba. Da li valjaju nespecifične vežbe? Pa nisu baš one dobre jer ne utiču puno na rezultat. Pa znači da ih izbacimo? Ne. Ne, one su mnogo važne. Eto, to vam je odgovor. Znači, to je odgovor na pitanje. Ako imate još nešto slobodno. Ne mogu to ništa pričati. E, ali opterećenje, sa time ćemo da završimo. Kad kažemo sredstva, metode i opterećenje, opterećenje je ključni treći parametar trenažnog procesa. Mi grubo kažemo da opterećenje delimo kroz obim i intenzitet. I evo za vas šta je interesantno. Obim je trajanje puta frekvencija. Tako, koliki je obim vašeg trenja? 6 puta nedeljno po 90 minuta. Tako, to. Ili 14 puta nedeljno. Šta vi radite? Vi ste divljaci. Isto ono, kao kaj ovi moji kaj kažu, 16 treninga dnevno, teretane iz teretane vamo tamo, mislim vi imate ogromne obime jeli, treninga, to mora tako, verovatno, ali trajanje i frekvencija daju obim, a intenzitet je intenzitet, sve to zajedno daje opterećenje. Ono što jeste interesantno, jeste ako su dobri obim i intenzitet, bit će porast sposobnosti, ako nisu dobri, bit će zamor, to je malo zeznuto. E, ono što je interesantno, jeste da je obim stvarno važan. Stvarno je važan. Veliki obim izgleda da stvarno ima veze sa visokim takmičarskim postignućem. Evo šta mi grubo rečeno kažemo za većinu sportova. Internacionalni nivo. Preko 1000 sati godišnje moraju biti. Gimnastičari do 1600. Ne. Znači, ako ste elitni nivo, 1000, preko 1000 sati morate biti. Internacionalni nivo, ali niste elitni, 800 sati, nacionalni nivo 600 sati. I stvarno, kad pogledate u svim sportovima na svijetu, najbolji sportisti treniraju najviše. Obim imaju najveći, ne može bez toga. On je važan zbog brzine oporavka, zbog adaptacije, zbog pripreme nemišićnih struktura za aktivnost, ligamenata, kostiju, tetiva. Znači, on je važan, nema to dilema. Ali,
Intenzitet je, izgleda, onaj koji je ključni. Kako mi procenjujemo intenzitet u sportu? Generalno na dva načina. Primenom objektivnih i subjektivnih parametara. Objektivne vi koristite kilaža, vreme, srčana frekvenca, kao jedan važan parametar. Znate ko je izmislio srčanu frekvencu u parametru trećenja? NASA, to se zove spin-off tehnologija, to se zove spin-off tehnologija. Ono nevažno što smo to otkrili u gore, spustimo dole i zaradimo 100 milijardi teflon. Teflon ne možemo koristiti za Space Shuttle, jer on ne može da izdrži 10.000 stepeni, ali može 1400. Teflon na posuđe 100 milijardi. Jel, te spin-off tehnologije su, na primjer, srčana frekvencija je klasična spin-off tehnologija NASA. Koncentracija laktata, koristit ćemo je, znate je, koristili ste je, ono je izuzetno dobar pokazatelj. Ili, na primjer, Borgova skala, jedan fantastičan pokazatelj koji ne znam da li koristite, Gunnar Borg, veliko, veliko jedno ime, je utvrdio jednu tabelu od 8 do 20. Nauči vas neko jednom šta je 8, šta je 20. 20 je maksimalno trećenje, 8 je kad sedeš. I sve između je, jeli, od 8. Odlična, odlična parametar subjektivna procena opterećenja. Ali znate šta je genijalna priča? Znate kako je nastala Borgova skala? Kolika je prosječna srčana frekvenca zdrave muške osobe u miru? 80. Između 60 i 80. 80. A kolika je maksimalna? Koliko ima 20 godina? 200. Znači, ti genijalac. Izbrisao nulu. Genijal. Sve najbolje stvari na svetu su jednosti. On genije izbriše nulu. I u stvari šta vas pita? Koliki ti je puls? A ti kažeš 14. On kaže, 140. Dobro. I fantastičan je parametar. Za vrhunski sportista, za odličan. Jer u stvari ti znaš tačno. Po opterećenju ti znaš koja ti je srčana frekvenca. Čak postoji istraživanje prošle godine objavljeno da je za vrhunske sportiste u različitim vremenskim uslovima, jer kad je vrućina, onda je veća temperatura, ovo je veća srčana frekvenca, kad je vlažnost, velika, pošto se znojite, onda više krvi ide s polja, pa manje idu radne mišiće, pa mora veća srčana frekvenca. A subjektivni tvoj osjećaj je da nije tolika srčana frekvenca. Znači, tebi je 160, a ti osjećaš 14. Po boru. E, pa bolje je to. Nema veze što je 160, u stvari nije 160. U stvari tvoj mišić radi na tom intenzitetu od 14. Bolje je tako. Genijal. A pa jeste for, izbrisujemo. Genijal. Genijal. E, ali ono što je važno da znate. Na svetskom nivou, a istraživanja su i u veslanju isto to pokazala, pričao sam to pre par godina. U zadnjih 20 godina ili 15 godina, na svetskom nivou, obim treninga je pao. Pao je u odnosu na period 70. i 80. godina. Čak i u individualnim sportovima, kao što je veslanje. Ukupan broj sati koje se treniraju je pao, ali se povećao intenzitet. U stvari i intenzitet, ali još važnije kvalitet se povećava. To šta se radi na jednom treningu, ovo posle ovog, pa onda ovo, to se povećava. Taj kvalitet se povećava. I u stvari, evo na kraju šta mogu ja da vam kažem, kako ja vidim, sinteza sposobnosti trenera. To treba znati. Što kažu Amerikanci, svako jebeno dugo. A nije ono, Marko, nije narani prasići i ništa ne diraju? Fiziologija, pedagogija, motoričke sposobnosti, funkcionalni status, parametri opterećenja. Pa tu ima svašta. Svašta. I pazite, dok je došao trenažni proces. Pa pravi sportski stručnjaci, prave reprezentacije, pravi sportski savez, oni to znaju. I zato su stavili kopilota, pa drugog kopilota, pa trećeg, pa
psihologa, pa lekara, pa nutricionistu, pa... Jer ne možeš da sve da znaš. Ne možeš da. Možeš. Možeš. Znate kako kaže Mourinho, vi ste sa mnom potpisali ugovor. Vi ste sa mnom potpisali ugovor. A u stvari ja samo predstavljam 12 ljudi. 12 ljudi. Ovaj je za ishranu, ovaj je za oporavak, ovaj je za rehabilitaciju posle povrede, ovo su mi tri kondiciona trenera, ovo su mi dva lekara, ovo su dva psihologa. U stvari to oni rade. Ja sam glavni, ja donosim sve odluke. Ali, kad me pitate kako treba, da, šta ćete raditi iduće nedelje u četvrtak, radit ćemo... A kako ste oporavljali Ronalda kad se oporavio posle? Dobro, eto, oporavljaju se tako. Ja to znam sve. Kako ja to? Ja znam nešto, imam neku ekspertizu. Ali da bi imali šansu sve ovo da znamo, možemo samo dve stvari da uradimo. Od koje ni jednu mi genetski ne nosimo kao narod. Regija, kao Balkanci. Možemo samo dve stvari. Jer, sa dramska pauza. Nemamo ni jednu, ni drugu. Zato što mi smo protestanti, tako kažem nemoš. Upravo je, ali to nije on izmislio, to je od Miodraga Zeca. Poslušajte predavanje Miodraga Zeca, veliki profesor ekonomije. To je tačno, tamo gde su protestanti, oni imaju najbolji model. E, ali ovo što mi možemo raditi, da je žestoko da radimo, pa mi smo lenčo generičene, i treba budemo skromni. Skromni. A mi smo neskromni, strahovito. Sad, strahovito, strahovito. Imamo dve osobine koje su bile, pa znate ono. Sad vi mene ako pitate ko je najljepši čovjek na svetu, pa ja sam kako. Pa ja. Pa kako ko? Pa ja. A dobro, ajde tu, jesi, a Pera, on! Nema veze. Nema veze. To nam je jedna osobina, jeli? I ovo da ne volimo da radimo ništa. Samo ako može... Ako može ispod žita, to bi bilo... najbolje. Ne bi više da vam vadim prasiće, pošto mene je isto čepo. Dakle, samo jedno pitanje. Rekao si sredstva, metode. Samo da bi im bilo do kraja jasno šta... E, metode nisam ni pipnuo. Metode treninga... Samo da rečenite šta su metode. Da, metode treninga nisam ni pipnuo. Postoje metode obuke i metode treninga. Metode obuke, tehnike. Postoje grubo rečeno tri. Analitička, sintetička i kombinovana. Kad podelite... Kad je kompleksna tehnika, rašlanimo ili učimo u celini. A šta mislite koja je najbolja? Pa kombinovano. Kad je kompleksan zadatak, probaju da ga izvedu u celini, pa ga podelite na delove, pa ga što pre sastavite. I tako stalno. I tako stalno. U stvari, pa srednji put. Srednji put. A metode treninga, grubo rečeno, već smo pričali njima, postoje kontinuirani interval. Metode. Grubo je treninga, postoje kontinuirane intervale. Mogu, jednom ću doći pola sata još pa da vam ispričam intervalne dobre metode za razvoj aerobne sposobnosti, nove i tako. Vi to znate, vi ste individualni sportovi i to jako dobro znate. Ali, to su metode. The end. Hvala na pažnji. Bili ste super.